dobroveče, dobroveče poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje vaše omiljene emisije Pitam za druga. Nedelja je veče, znate kako kažu, nedelja, onako sam kraj nedelje, idealan dan da se sa porodicom okupite oko vaših kutice ili televizora i da uživate u našem programu. I naravno, ne mogu da ne iskoristim priliku da svim vernicima katoličke veroispovesti čestitam naravno Uskrs i nadam se da ga provodite u blagostanju, u krugu svoje porodice. A ako ste slučajno, ne daj Bože, i usamljeni na današnji dan, znajte da nikad niste sami, tu je vaša emisija Pitam za druga, tako da udobno se smestite, pripremite. Spremili smo vam sjajnu, ali sjajnu emisiju. Znate da nedeljom negde napravimo i rekapitulaciju izjava naših gostiju koji su tokom nedelje bili kod nas, gostovali u ovom našem glamuroznom studiju. Tako će biti večeras. Imali su sjajne izjave, sjajno su komentarisali, tako da će biti jako uzbudljivo, to vam obećavam. I naravno imamo preglede nedelje koji su sjajni. Ali da bi ovo večer onako bilo kompletno, reći ću vam da će mi se večeras u studiju pridružiti Sofija Gačić. Ona ne voli da se kaže psihološkinja po novim pravilima, ali eto, učinit ću i uslugu psiholog koja bez dlake na jeziku uvek komentariše sve goruće situacije u društvu, a između ostalog i elitu i same takmičare iz elite. Pa hajde ovako na početku emisije da pozdravimo naše verne prijatelje. Tu je Globaltel, operator nove generacije. Mi koristimo njihov broj telefona 0677 300 300, broj telefona na koji nas vi, dragi gledoci, rado pozivate, a ja još rađe dignem slušalicu, volim da čujem ko su vaši omiljeni takmičari, ali i negde koji su vam manje omiljeni u čitavoj priči. Ako budemo imali mogućnosti, i večeras ću nekog od vas definitivno uključiti. Naravno, tu je Apolon, koji je bog kućne zabave. Tamo imate 15.000 sati filmova, holivudskih, domaćih, serija, stranih, domaćih i naravno crtanih filmova koje naši klinci i klinceze obožavaju, a i kako da ne obožavaju kada za neverovatnih 499 dinara čitava porodica uživa, nema generacijskog jaza i negde svi su srećni, ne kažu bez veze da ko se jednom pretplati na Apolon, ostaje mu veran do kraja života. Tu je Red Portal, na njemu možete, znate već, da pročitate sve najaktuelnije vesti u deliću jednog minuta, sekunde, da li je u pitanju sport, kultura, nauka, filmovi, svetski showbiz, regionalne situacije i naravno vaša omiljena kategorija elita. I na Red portalu, koji je multipraktik, možete jednim klikom potpuno besplatno gledati Red televiziju i isto tako slušati Red radio. Za sve vas sladokuse dobre muzike koji volite radio da slušate u automobilima, 93,7 MHz kuća najbolje muzike. Pre nego što mi se Sofija pridruži ovde u studiju, hajde da vidimo kako je izgledalo gostovanje od Mensura. Znam da obožavate kad on dođe kod nas ovde u studiju. Moja draga koleginica Ana Radulović ga je ugostila i imao je svašta nešto da kaže na temu veze između Mione i Ša. Pa hajde da vidimo kako je izgledao njegov intervju i onda mi se Sofija pridruži u studiju. Miona, poznaješ Nenada. Bio si zajedno u Beloj kući u nekim njegovim drugim ljubavnim odnosima. Da se sad ne vraćamo na to, šta je bilo. Ali poznaješ ga dobro. E sad, poznaješ i Mionu. Bio si u Zadruzi 3, ako se ne vraćam. Znaš kako je učešće imala tada. Hajde sada da uporediš i nju i njega od ranije i sada i da generalno daš svoj komentar na njihov odnos, jer se to mnogo komentariše kao što imaš i prilike sam da vidiš. Ša se nije promijenio. Dobro. Tu nema što da... Tu nema... Ja se njemu svako večer gledam u klipove svako večer. Neđe mi iskoči po... To je se izađe na TikToku. Jel ti deluje da se on u stvari i suzdržava kakav bi bio? Pa drži se, bori se. Mrtva trka sam sa sobom. Što se tiče Miona, ti je tu pasivan partner u vezi. Dobro. A što se tiče nje iz sezone 3, ona je uvijek bila neka tako povučena i hladna naša osoba. Ništa ona nije pokazivala nikada
specijalno. Nije, znaš, nisam, znaš, ja sam bila u nekom odnosu s početka, ali ja tu nisam bio, znaš. To je došlo, to je, znaš, sama družila se tu sa nekom djevojkom i to ti je bilo sve. Ovo što se njih dvoje tiče je ludilo mozga. Ovo stvarno ne može da se objasni, nema šta se komentariše. Iz dana u dan se dešavaju nove situacije i to sve iznenađuje. Jel su zaljubljeni oboje? Ne znam, zajedno su, pa da nisu, ne bi mogli da budu zajedno. Kako? Pa malo prije si rekao može svašta. Kad smo komentarisali Anitu i Matur, ti si rekao upa, znaš šta su sve spremni. Dobro, ali pa evo oni nisu zajedno. Da, ali moguće je da budu zajedno, da nisu zaljubljeni, to hoću da ti kažem. Iz svojih prethodnih odgovora ja sam zaključila da ljudi... Ne kažem ja da oni ne mogu da budu zajedno, da tu nema ništa. Da ima nešto, ali da to nije nešto, Bog zna šta, čim se nešto dešava, poput toga što im se desilo, Matoro i Aniti. Shvataš? A što se tiče Ša i Mione, je li tako? Pa ja ne znam, jače su osjećanja Ša, obsesija od strane Ša prema Mion. I jače je u odnosu na simpatije Mione prema Ša. Znaš? To ti je sve što ti mogu... Dobro, to je ono što vidimo, ona je dosta hladnija dok je on... Pa dobro, ona je, znaš kako, neko bi rekao, ona je staloženija, mirnija, prisebnija. Misliš da je to ili u stvari manje interesuje on? Pa samo je takva osoba. Samo je takva osoba i to je to. Ušao je njen bivši dečko Stanislav i... Kako ti deluje on i da li ti primećaš da se ona više aktivirala, da upućuje poglede prema Stanislavu? Da se možda malo kaje što je došlo do svega do čega je došlo? Vjerujem da se kaje, vjerujem da ovaj momak je povučen, miran, čutljiv. Ne vidim da nešto ne priča previše. Naš, okej, dobro lik, ostavila ga djevojka, on ušao tamo čuti, priča kad treba da kaže i to ti je to. Pošto je pravila, miran. Povučen dečko, ne znam šta bih ti rekao više o njemu, iskreno. Dobro, možda nisi gledati da kažemo stigu još njega da upoznaš, ali samo da kažeš za nju, jel misliš da postoji tu mogućnost da dođe do nekog pomirenja s obzirom da je to misliš da se verovatno malo kaje? Pa kaje se, ali ako se on pita ne. Ako se on pita ne, a ako se ona pita, ukoliko bi on nešto pokušao? Natezali bi se. Bilo bi natezanje. I još jedan mali komentar, pa idemo na pregled vikenda. Maja Marinković, Uroš Rajačić, Jovana Cvijanović. Uroš, Maja, ništa od toga. Ne dopada se Maja? Ma ne. Ili će Maja izdržati? Ma jok, nije Maja interesantan uopšte. Kako se zove, ako se zanese jedino, ovako teško. A što se tiče njega i Jovane, isto nije neka velika ljubav u pitanju. Dešava se zato što nema ništa drugo. Jer bi promijenio nešto da možeš u svom učešću sad u Eliti? Ili si zadovoljan, izašao onako kako si želeo da izađeš? Izašao prezadovoljan, ne bih ništa mijenjao. Sve kako treba? Pa, naravno. Dobro večer, Sofija, dobro mi došla. Kada sam te najavljivala, rekla sam da ću ti učiniti uslugu i reći ću Sofija Gačić, psiholog, zato što nekako ne voliš ta neka novonastala pravila da se za ženu psihologa kaže psihološkinja. Dobro večer, Anastasija, bolje te našla. Hvala ti na pozivu i hvala ti po ko zna koji put na tako lepoj najavi. I moram dodatno ti se zahvalim za to što nisi koristila te politički korektne termine, pošto smatram da u našem jeziku pojedini izrazi tim moderni koji se sad, da kažem, negde nameću kao ta neka rodna razlika, zvuče rogobatno, meni barem, i možda da ja grešim, ali prosto u mom senzibilitetu ne prija nekako, kad kaže neko psihološkinja, malo mi zvuči onako tvrdo. Ipak psiholog je termin na koji smo svi navikli i čak bi možda neko pomislio da je to neki drugi posao kad čuje psihološkinja. Da, uopšte ne zvuči kao da ista nauka u pitanju, mislim, barem meni, tako da hvala ti na tom. Vidi, Sofija, nama si potrebnija više nego ikada. Toliko razno raznih situacija imamo u Eliti. Raznih situacija, boga mi, najviše kod onih ljudi koji su u vezama. Tako da ne sumnjam da ćeš imati prave reči za svakog od njih.
Pa, znaš stručne, kako... zapravo stručne. Kada se i naši gledalci negde lome, pa možda zbog ovoga, pa možda je ovakav ili onakav, negde kod tebe nema možda je ovako ili onako, ti gađaš direkt u metu, prosto to je tvoja struka, ti tačno znaš o čemu se radi kod svakoga. Pa u suštini ne mogu ni ja baš tačno da znam, jer ja tamo nisam s njima 24/7, ja mogu samo da donesem neke zaključke na bazi onoga što je manifestno, na bazi onoga što vidimo. Tu i mnogi od njih su naravno već po... ko zna koju sezonu u realitiju i propratili smo svi negde njihovo ponašanje ranije i onda kad imamo tu neku sliku od pre, lakše je nama stručnjacima da donosimo neke, ne mogu da kažem, finalne zaključke, ali neke komentare da dajemo na njihovo ponašanje. Svakako je mnogo lakše kad im je to druga, treća ili peta sezona već u istom realitiju. Ja ću to odmah u samom startu emisije pitati za gorući trio Miona, Stanislav i Ša. Nekako, hajde da počnemo od njih, zato što to je tema koja definitivno trese Balkan, a i negde trese i šire, i dalje od Balkana. Sve su oči uprate u tu trojku. Kako oni tebi deluju, kako tebi deluje ponašanje od Ša, kako ti je Stanislav tu sad negde postavljen u celoj priči Miona, neka tvoja detaljna ovako analiza na tu temu. Pa, hajde da počnemo od Ša. Prvo, ovako bih voljela svakog pojedinačno da prokomentarišem. Ša je, ja to uporno govorim, i to sam govorila u prethodnim sezonama, Ša je vrlo labilna ličnost. I on je čovek koji ima tu taj nedostatak emocionalne zrelosti. I nekako kako godine prolaze, umesto da stiče sve veću emocionalnu zrelost, nekako stiče se utisak da njemu ta emocionalna zrelost regresira. Znači, on ide unazad sa emocionalnom zrelošću, se tako jednostavno izrazim. I kako je stariji i kako godine prolaze, on ulazi u veze sa sve mlađim devojkama i prosto te veze su sve više i više toksične i sve su nezdravije. Kad uporedimo njegove prve veze, te njegove prve reality ljubavi i ove sada, to su, znači, potpuno vidim jednu regresiju. Njegova nesigurnost i to njegovo, taj nedostatak samopouzdanja koji se zapravo je razvio između ostalog kroz te veze, on umesto da to rešava, on ulazi u sve dublje, da kažem, u te odnose koji nikako nisu dobri po njega. Ja sam više puta apelovala da bi za njega bilo odlično da malo poradi na sebi i da se pozabavi svojim mentalnim zdravljem, kako bi pre svega on bio srećniji. On je čovek koji ima karijeru, on je čovek koji ima iza sebe hitove, on je čovek koji... I da kažem, ipak tu jedan, mogu samo da kažem, od najpoznatijih i ljudi sa najvećim karijerama koji su trenutno u realitiju. I šteta je da jedan čovjek, pogotovo u tim godinama sa takvom karijerom, prosto dozvoljava sebi da tako, mogu samo da kažem, tone. On mentalno tone. Što se tiče Mione, ona ispada tu emotivno mnogo zrelija od njega, iako je upola mlađa. Mione je devojka koja definitivno koristi tu vezu za opstanak u realitiju, jer ajde realno da pogledamo, ona je već i bila koliko znam u jednoj sezoni i nije prosto, nije pokazala ništa što nije je... Nije se istakla. Tako je, što je publici bilo dovoljno interesantno da je zadrži. I mislim da njoj definitivno ta veza u neku ruku odgovara. Sa druge strane, nikome ne može da prija jedna takva vrsta odnosa gde su konstantne ljubomorni ispadi, konstantne svađe. To je sve u svem jedan toksičan odnos. Ja ne bih rekla da se tu radi o ljubavi, ni sa njene, ni sa njegove strane, jer ljubav kao ljubav ima potpuno jednu drugu definiciju, jedno potpuno drugo značenje. Mi ovde ne vidimo pravo partnerstvo, mi ovde vidimo bojno polje. Mi ovde vidimo dvoje ljudi koji konstantno jedno drugom izmiču tlo pod nogama, konstantno gledaju šta može ovog drugog da isprovocira, s tim što je razlika u tome što Miona to radi, smatram da Miona to radi zbog kadra, zbog opstanka u realitiju, a Ša to radi iskonski jer njega zaista frustriraju neke stvari koje, možda da kažem, su malo čudne i koje ne bi nekog drugog, onako, ne bi nekom drugom izazvale frustraciju. Dok Stanislav je tu onako došao, mislim da je on je u stvari taj okidač, ta kap koja je pravila čašu, u stvari da Ša ima sve te veće nervne slomove. Ti nervni slomovi i njegovi sada su potpuno, da kažem, on se potpuno ogolio sad kroz te nervne slomove i tu negde gde je imao tu neku inhibiciju, neku kočnicu u svom ponašanju do sada, u prethodnim sezonama, u prethodnim vezama, u tim prethodnim takođe ispadima, on je sad potpuno popustio te kočnice, on je izgubio kontrolu nad samim sobom. I kako je Stanislav ušao, on je počeo
ja stvarno iskreno da ti kažem, kada pogledam to, ja vidim fizički da njemu nije dobro. Njemu iskaču žile, on ima gestikulaciju i govor tela jednog deteta od 4 godine koja ima ono tantrume. Bukvalno on ima tantrume. Apsolutno njegovo to unutrašnje dete se na najgori mogući način probudilo. I on je pikirao, da kažem pikirao, zvučit će malo onako rogobatno, ali on je negde označio Stanislava kao izvor svojih frustracija. A u stvari uopšte nije, kad bismo pogledali realno, nije Stanislav izvor njegovih frustracija, nego su njegove frustracije u njemu samome. Kad smo negde kod izvora njegovih problema, rekla si da on negde ne napreduje kroz svoje ljubavne odnose, da mu se konstantno ponavlja jedna te ista greška sa jednom vidnom razlikom da sve više i više i dublje i dublje iz veze u vezu ulazi u odnose sa sve mlađom i mlađom devojkom negde u toj čitavoj priči. I sada negde, valjda nam život uvek vraća tu neku jednu te istu matricu i to bi trebalo da nam budu nekako lekcije i kada to položimo, taj ispit kada položimo, nekako to nam se ne vraća. E sad, da bi neko uopšte napravio neki korak dobar za sebe, on bi trebao na prvom mestu da bude svestan svojih postupaka. Evo sad si rekla da on kao izvor svojih problema, da kao izvor zapravo vidi Stanislava. Čitava ta situacija je negde poprilično čudna, jer da bi se bilo koji problem rešio, čovek mora na 50% da ga reši tako što je svestan problema. On negde, apsolutno kogod da mu se obrati, bilo koji takmičar iz elite, on želi to da prihvati na način na koji mu je rečeno. U svemu vidi provokaciju, u svemu vidi napadanje, nikomu ne misli dobro, niko ne vidi kako treba da vidi. Kako on može sebi da pomogne i kako nekako da se vrati na pravi put i zadrži svoje dostojanstvo i svoje ja i da očuva negde integritet i kao javnog izvođača i negde kao osobe koje u vezi? Jako si lepo primetila to da postoje ti šabloni prosto i koje bi trebalo da nam služe kao lekcije. To bi tako bilo u idealnom svetu. Ali pošto ništa nije idealno i pošto ljudi kada imaju zamućenu percepciju u nekom trenutku i kada ne rade na svom mentalnom zdravlju i ne rade generalno na sebi, prosto njima se percepcija pomuti i oni ne budu svesni toga i mnogo je lakše okriviti nekog Stanislava ili bilo koga drugog da je uzrok njihovih problema. Međutim, ono što bih ja savjetovala svakako Ša i generalno ljude koji su u sličnim situacijama, to su ljudi koji jednostavno moraju da imaju periode kad su sami. Postoje ljudi koji mogu da ulaze iz veze u vezu. Postoje ljudi koji nauče nešto iz prethodnih veza i mogu vrlo lako, da kažem, da prevaziđu taj moment raskida i tako dalje. Ša je osoba koja ne može da ulaze iz veze u vezu. On mora da ima periode samoće, pogotovo sada više nego ikada. To je čovjek koji mora neko vreme da bude sam i da radi na sebi. Jer šta mi svi, kad kažem, mislim, generalno ljudi, pravimo svi jednu veliku grešku često, a to je da kada izađemo iz jedne veze koja nije bila dobra po nas, iz toksičnog odnosa, nezdravog, ulazimo neizlečeni u drugi odnos. Ostanemo istraumirani sa ranama na duši, sa ranama na psihi i takve ulazimo u novi odnos i onda često frustracije iz prethodne veze prebacujemo, projektujemo na novog partnera. Bukvalno kao kompletni ranjenici ulazimo u novo bojno polje i očekujemo pobedu. A nismo se ni sanirali. A kod Ša se to vrlo akumuliralo i oni iz prethodnih nekoliko veza, pa čak imaju neki brak koji vidim nije bio uspešan i tako dalje, koji je kratko trajao. Mislim, to je čovjek koji definitivno ima traume iz prethodnih odnosa. Smatram da je sve počelo njegovim razvodom od Ivane. Mislim da je to u stvari negde uzrok većinski njegovih problema. To je epicentar, u stvari, njegovih problema. A čak i Sofija, izvini što te prekidam. Evo, on kad komentariše njegov odnos sa Mijenom, njihovu vezu, on je rekao, evo, ja sam prvi put posle 20 godina osetio sreću, osetio atmosferu nove godine. Onda se mi sad svi ovako, koji to gledamo sa strane, zapitamo, pa okej, čekaj, možda je po tvom nekom mišljenju tebi brak postao nezanimljiv ili ti se nije više ostalo u tom braku, ali nije to moglo od starta tako da bude. Gde je tu detinjstvo, gde je tu odrastanje, gde su možda prve godine braka sa njegovom bivšom suprugom Ivanom, znači sigurno je osjećao tu novu godinu. Po tom nekom, zapravo ta neka njegova izjava govori kao da je on bio prazan 20 godina i kao da je prvi put osjetio novogodišnju euforiju i sreću kroz Mijonu.
Pa, ako ćemo da... Ili joj se samo tako dodvorava, s obzirom da on stalno potencira, ja sam njen dečko, ti si moja devojka, mi smo u vezi, preterano potencira, ko je on njoj? Ako ćemo da pogledamo realno malo, ja sam dosta analizirala njegov lik i delo. Ša je to govorio sa svakom devojkom s kojom je bio, da je to prvi put u njegovom životu donosi pravu ljubav. To je to, da kažem, skandalizovanje, preterano glorifikovanje, preterano davanje na značaju svakom novom partneru. I to je jedna osobina kod ljudi koji su potpuno emotivno, da kažem, nestabilni i koji nemaju osjećaj potpuno, znači ne osjećaju se potpuno ako nemaju partnera. On sam sebe zavarava time. Najmanje se on tu dodvorava Mioni. On se tu sam sebi, on mora da izgovori neku laž kako bi ona postala istina. On to radi, da kažem, nesvesno. Jer on mora samog sebe da ubedi da je, evo, sad je baš ona ljubav mog života. Po jednom momentu, setimo se što je bilo kada je varao svoju prvu ženu sa Tarom, ne znam koja je to bila sezona, kada je on govorio, ali ja to nikada nisam osetio ni sa jednom drugom što osjećam prema Tari. Pa onda je to isto tako bilo prema sada ovoj njegovoj supruzi koju imamo. Pa je sada to prema Mioni. To apsolutno nije njegova čista emocija. To je njegov ego koji mu govori, dakle, ego je kao alarm u našem organizmu, kao lampica koja se upali na automobilu da smo na rezervi ili da treba da se promeni ulje ili tako dalje, koji nam alarmira, sad ubeđuj sebe da je to ovako. To je sad tako, i to je jedan, da kažem, unutrašnji glas. Id, ego i super ego su zapravo, da se izrazim tako narodskim jezikom, unutrašnji glasovi. I njemu unutrašnji glas njegov govori, hajde sad sebe ubedi da je baš ona ta. I on to potpuno nesvesno radi. On sebe ubeđuje u to kako je sada Miona ljubav njegovog života i to što on naglašava, mi smo u vezi, ja sam tvoj dečko, to je taj osjećaj pripadanja koji njemu zapravo nedostaje. Iz kojih je to razloga, ja ne mogu da tvrdim jer ne znam puno o njegovom životu pre. Dakle, ne znam o njegovom djetinjstvu, gotovo ništa. Ne mogu da tvrdim, tu su već pričamo o jako dubokim problemima koji mogu proisteći iz nekih trauma. Osjećaj pripadanja koji je poljuljan i koji je, da kažem, neispunjen, može i uglavnom je posledica nekih trauma iz detinjstva. O tome zaista ne bih govorila jer, kažem, ponavljam, ne znam toliko. Ne znam u potpunosti njegovu priču. Znamo samo da se borio, da je bio vredan, da su on i njegova porodica bili ozbiljno vredni, da nije nekako odrastao u svili i kadifi i da je on napravio sam svoj novac, ime i prezime. Znači, imao je tu karakteristiku da se izbori za sebe. Da, i to je sjajna stvar i meni je baš zbog toga, uporno ponavljam, on je čovek sa kvalitetima i meni je veoma žao da vidim da jedan čovek sa takvim kvalitetima dozvoljava prosto ovo sebi. I tu je samo jedna stvar ključna i zbog toga ja uporno i pričam o tome. On mora da izdvoji vreme da bude van realitija, da bude van ljubavnih veza, nebitno da li su one u realitiju ili su u spoljnom svetu, da bude prosto posvećen sebi. Njemu treba jedno iscenjenje. A kako onda, Sofija, kad neko bukvalno, metaforički naravno, iz blata dođe do zlata, kako takva osoba može da ima problem sa nesigurnošću? Sa tako nekim momentima mi vidimo da je on dosta ljubomoran. To bi i slep video. Znači, vrlo objektivno postavljamo stvari. Vidimo da je posesivan. Vidimo da zapravo negde je možda i samom sebi najveći neprijatelj u bilo kojoj svojoj relaciji sa bilo kojom ženom, između ostalog sad sa Mionom, zato što i mnogi gledalci koji nam se javljaju upravo u ovoj emisiji kažu da misle da se Miona u startu zaljubila zaista u Ša i da je on negde odavao utisak jednog finog momka, ok, svaka veza bi imala uspone i padove, ali da je negde uništio tu emociju koju je ona stekla u samom startu prema njemu, upravo sa tim ispadima posesivnost, uključuje posesivnost, ljubomoru. Videli smo kako reaguje na to što je u odabranima. Evo, imali smo i učesnike koji su ispadali iz elite, između ostalog Sloba analitičar. On je nama doslovno rekao ovde u studiju da on ima crne kolutove ispod očiju, da kao sovica onako sedi i čeka, ne može da zaspi. Kad zaspi, prvi ustaje na prve taktove muzike i trči kod Mione. Čemu ta nesigurnost? Vi ste u jednom ti istom prostoru. Pa prvo to što si rekla da od blata do zlata, to ne mora da znači da će to u potpunosti dati nekoj osobi samopouzdanje.
Dakle, niti novac, niti uspeh, niti fizički izgled, ne postoji jedna određena stvar za koju mi možemo da se uhvatimo i u kojoj je neko jako uspešan i dobar, da kažemo, e sad on ili ona ima to i sad zbog toga će sigurno da bude prepun ili prepuna samopouzdanja. Kada su u pitanju stvari kao što su slava, ovde pričamo o slavi, ona je poznata ličnost, javna ličnost. Jedna od retkih tu zapravo koja je ušla kao javna ličnost. Javna ličnost, javni posao, stvari kao što je slava i popularnost su jako klimave stvari. Kada se naše samopouzdanje zasniva na slavi ili na fizičkom izgledu, koja je takođe vrlo promenjiva kategorija, mi samim tim dozvoljavamo sebi, to vam je kao da, na primjer, da imamo sad drvo, koje ima jako, jako veliko drvo, ali ima jako tanak, jako plitak koren. I to drvo stoji na jako nestabilnoj podlozi. Dakle, ako su nam osnove za samopouzdanje stvari poput slave, promenljive stvari ili partnerski odnosi čak, ako su nam takve stvari osnova našeg samopouzdanja, naše samopouzdanje je vrlo klimavo. Što je to drvo ukorenjenije, što je taj koren dublji i čvršći, automatski je naš to drvo stabilnije. Tako i sa samopouzdanjem. Dakle, ako pričamo o samopouzdanju koje je zasnovano na našim karakternim osobinama, na našem obrazovanju, dakle, na onome što ne može niko da nam oduzme i što ne može da se nikako promeni na gore. Ako su nam na tim dubokim stvarima zasnovani osjećaj samopouzdanja, osjećaj samouverenosti, mi onda pričamo o jednom pravom samopouzdanju. Dakle, Ša jeste neko ko ima sjajnu osnovu u smislu, on je napravio super karijeru, sve to prelepo. Ali čak bi pomislio, to ne ide preko noći, prosto trebalo je tu dosta truda, rada i negde se očeličiš, očvrsneš i neko ko, i kad te neko naputi, kaže, ej bre, ma ja znam koliko vredim, znam šta sam postigla. Pa on očigledno ne zna. On očigledno ne zna jer da zna i da je svestan sebe. Ajde da se prisjetimo Ša od pre 10 godina kada je počeo da ulazi u reality. On je bio jedan dečko za primer. On je bio omiljen i među publikom i među ukućanima. On je bio, koliko se sećam, u Farmi pre 10 godina. I on je bio neko ko je onako važio za jednog od omiljenih. Nije imao ni blizu te ispade. Ali njemu, ono što ja stalno govorim... Žene su mu došle glave. Pa ajde tako da to nazovemo. Ne vredi. Uvek ti neko dođe glave, u njegovom slučaju žene su mu došle glave. U njegovom slučaju devojčice. Ili ti on sam sebi došao glave sa svojim ponašanjem, ali no dobro. Kada komentarišemo Stanislava, on je dečko koji je ušao u reality, bukvalno imao je jedan jedini razlog. Nije mogao više da podnese da ga Ša pominje od jutra do sutra. Nekako hteo je face to face da se obračuna sa njim verbalno, naravno, da dobije to izvinjenje. To se i desilo. Neminovno, nakon, ne znam da li je bilo 2-3 dana nakon njegovog ulaska. Međutim, sada su njihovi odnosi sve gori i gori. Nekako kao da je Ša onako po šablonu, e sad ću ja da se ponašam po PS-u kako bi trebalo, kako on želi da to vidi nacije. Međutim, kako su dani odmicali, on je sve više i više pucao. Upravo ono što si ti malo pre rekla, da je to ogoljeno u njegovom slučaju, da se njegova bol vidi po njemu i fizički, i ta neispavanost, i ti podočnjaci, puši po, ne znam, 3 pakle dnevno, slabo jede. Njemu je mozak samo u mioni u toj vesi. Da, pa... A pritom Stanislav ga negde suštinski... Ništa sad nešto specijalno ne provocira. Doduše, šta je za koga specijalno? E, tu smo. Šta je za koga specijalno? Stanislav se njemu bukvalno nasmeje, Ša uđe u crvenu poludi. To je upravo si dobro to rekla na kraju. Šta je za koga specijalno? Nešto što je okidač osobi koja nema psihičke tegobe, može da bude ekstremni okidač osobi koja ima psihičke tegobe. Tako da, kada pričamo o Ša, on definitivno je čovjek kojem je potreban rad na psihi i tako dalje, i njemu su potrebne vrlo male stvari koje mogu potpuno da ga dovedu do tih stanja u kojem on upada. Stanislav je, on je Stanislava targetirao kao provokatora, kao izvor svojih frustracija, izvor svega negativnog što mu se dešava u životu, i to je taj spoljašnji lokus kontrole. I stalno se upoređuje da si ostala sa njim, bila bi mu čistačica, bila bi izolovana, odvojio te od prijatelja, sa mnom ćeš imati karijeru. I onda se tu Stanislav ubaci, kakva karijera, ti si posesivan, ljubomoran, nećeš je davati da izađe na kafu sa drugaricama, šta bi ti radio da ona ode u klub, ne znam, da ima nastupa, ti bi, ne znam,
ne bi to mogao da podneseš, itd., itd. Da, ovde vidimo onako onu klasičnu, onu mušku, da kažem, neku borbu petlova. Pa bukvalno. Borba petlova. Ovo je, ovde više se ne radi apsolutno o Mioni. Ja mislim da uopšte ni jedan ni drugi nisu više uopšte toliko fokusirani na Mionu, niti ona toliko uopšte bitna njima, nego su oni sad jedan drugo mnogo bitni i da se oni nadmeću. To je to muški taj ego, takmičenje u muškom egu, to je evolucija. Dakle, gde su uvek postojale te, da kažem, muške borbe između sebe i to nam je ostalo negde usađeno, da kažem, dok smo bili majmuni. Tako da, negde to je jedan onako vrlo primitivan način koji je prosto evolutivno ostao u ljudima i danas. I to se to vidi. Darvine, Darvine. Da, da, homo sapiens. Homo sapiens, to je vrlo, mislim, da kažem, zadržao to. Tako da, mislim da to uopšte više nije pitanje Mijane, nego to je nadmetanje između njih dvojice, što je opet po meni bizarno, zato što šta ima jedan čovjek od 40 i nešto godina, da se nadmeće sa dečkom mnogo mlađim. Pa dobro, on ima oko 30, ne, 36 je sada napoljeno. Pa dobro, ali on je dečko koji... Mislim, ja to ne znam kakva razlika. Da li nije, ali opet vidi, razlika je u tome što je Ša ipak neko koja je javna ličnost, koja je poznat, koja je potpuno se drugim zanimanjem bave. Oni nemaju dodirnih tačaka da bi se međusobno takmičili. Mislim, potpuno je to takmičenje bespotrebno, jer definitivno, sigurna sam, gledala sam njihove te rasprave, definitivno mi ona više tu nije centar problema. Niko tu nije baš tako lud za njom da bi se tako svađao, nego je prosto između njih dvojice to sada, to jedno nadmetanje. A čekaj, kad dođe do onoga da njoj Ša kaže ti nećeš da se ljubiš sa mnom, ja tačno znam kad dobijem poljubac u 6:30, nema dovoljno šminke, mora da štedi puder, karmin, nekako, da li svaka zaljubljena žena baš je negde briga kad je u, ne znam, u oblacima, kad je rasterećena, zaljubljena, kad voli, negde baš briga da li ima karmin, da li nema karmin, bez obzira što su oni na javnoj sceni. Negde ta ljubav i ta sreća čini je najlepšo. Mi ovde uopšte ne pričamo o ljubavi. A onda Stanislav kaže, mene nikad nije odgurnula, sa mnom nikad nije imala problem da se ljubi, pa onda, ali to nije bio reality, ovde nemamo prodavnice da kupimo karmine i pudere. Da li su to izgovori? Stanislav je tu jako našao, da kažem, lep način da provocira šta ne vidi, mislim, svako vidi. Mogu da mislim koliko tek vide ljudi koji su tamo, koji borave sa njima, ljudi su videli koliko malo treba da se Ša isprovocira i to Stanislav naravno koristi, jer on dečko definitivno je želao da se ekranizuje. Mislim, zato je ušao u zadrugu. Ali hoću da kažem da... E li imao neke zadnje namere? Po tebi? To ne mogu da znam, mislim... Ili je zaista ušao da se njegovo ime više u tom kontekstu ne pominje? Pa... Da li on ima neke... Da li ima indicija ka tome da ide da on želi da se pomiri sa Mionom, bez obzira što on kaže da se nikad ne bi pomirio sa njom? Ne bih uopšte rekla da je on ušao iz tih pobuda. Da li je to skriveni njegov motiv ili ne? Ne bih rekla da je on ušao iz tih pobuda. Mislim da je on ušao sebe pre svega da ekranizuje. To da se njegovo ime više ne spominje ne bi ulazio tu, nego bi nekako, ne znam, tužio bi medije ili bi već nešto zamolio da se više njegovo ime ne spominje. Dakle, ko ne želi da se njegovo ime ne spominje, da se njegovo ime spominje, sigurno ne ulazi u reality. Pogotovo ona Ša nije mogu da utiče, on je zaista imao izjave, ne znam, mafijaš na baterije, starletan i svaki dan on imao neke nove epitete. Ali on je ušao zapravo, onda iz toga zaključujemo da on ušao upravo da pokaže ko je on, a ko jeste, a ko nije. Dakle, hteo je da možda negde razbije predrasud o svom imenu i o svojoj reputaciji, ali definitivno, de facto je dečko hteo da se ekranizuje. To vidimo iz postupaka. On može da priča sada šta hoće i da je želeo da se njegovo ime ne spominje, onda ne bi ulazio. Sigurno najgledaniji reality u regionu. Ali u svakom slučaju, mislim da Stanislav definitivno je našao, kao što sam rekla, video je koliko se Ša lako isprovocira. Također si me pitala za... za Bože... Toliko je kompleksna tema. Da, sve si me zbunila, postavila si mi 101 odgovor. Postavila si mi pitanje, da, zašto Mijana traže izgovore? U suštini, ja mislim da tu niko nikoga nije zaljubljen. Ako ćemo iskreno, ja tu ne vidim nigde ljubav, ne vidimo nigde tu poletnost. Mi psiholozi dosta vidimo po govoru tela, po načinu govora. Ljudima se promeni način, intonacija im se promeni kada razgovaraju s osobom u kojoj su zaljubljeni. I to se apsolutno ovde ne vidi ni između Ša i Mione, ni između Mione i Stanislava. Tako da, apsolutno ne vidim nigde tu nikakvu ljubav i zaljubljenost. Mislim da je to daleko od ljubavi i od zaljubljenosti. Kod Ša vidimo jednu njegovu klasičnu, on je opsednut svakom ženom sa kojom je, u smislu
ne da je obsesivno voli, nego da ona postaje njegov predmet njegovog posjedovanja i njemu je to veoma važno, zato što on time hrani svoj ego. Mislim da on nijedna od tih žena nije voleo. Možda je voleo svoju suprugu, pretpostavljam, prvu suprugu. Mislim da nijednu posle nje, ovo što smo barem i mogli da vidimo ovako na malim ekranima. Tu definitivno nije bilo nigde ljubavi. Ti onda negde misliš da nema perspektive što se tiče te veze između Šajmina? Apsolutno ne. Ne postoje ni najmanja mogućnost da mogu da nas demantuju kad izađu napolje. Može svako da nas demantuje, sad dešavaju se razne stvari, ali ako gledam ovako sa svog aspekta, psihološkog aspekta, apsolutno ja tu ne vidim. Mislim da se desi neka zdrava veza, a nikako. Ima jedan moment, Mića, lepi Mića ima jednu dobru opasku, kaže kada parovi uđu pod jorgan, jorgan planinu, kako se to popularno naziva, imali ne imali seks, oni kao da su imali seks. I sada dosta se polemiše da li su Miona i Ša imali odnose, neki kažu da jesu, neki kažu da nisu, međutim, sve više i više su ljudi ubeđeni u tu teoriju da do takve vrste odnosa nije došlo, bez obzira što su razmenjivali nežnost ispod pokrivača. Jer bi Ša progovorio o tome, pogotovo u ovim trenucima kada je napadnut sa svih mogućih i nemogućih strana. I videli smo da mi ona nema problem da govori kad je prvi put imala seksualne odnose kada je Stanislav u pitanju. I to je bilo komično, pošto ona rekla da je to bilo na moru. On kaže pre toga ili posle toga. To sam gledala juče, nisam mogla da verujem o čemu se uopšte priča. Mislim, to su odrasli ljudi. Da se uopšte priča o takvim stvarima. Što kaže Marko Đedović, opet ste mi svi omiljeni, samo rastavite. Da, stvarno je to bilo onako baš, da kažem, potpuno bespotrebno. Mislim, i to neko kao opravdanje, kao sada je. Nije bilo tad, bilo je ovako, a tad je bilo samo ovo. Mislim da se tu generalno stvara ne atmosfera. U stvari, sve nam se stvara atmosfera. Mislim, to su ukućeni, naravno, svi primetili, stvara se jedna atmosfera gde se oni maksimalno sad ne više ni provociraju, nego i smevaju. Bukvalno, ako pogledamo TikTok, Instagram, sve te stranice koje stavljaju smješne klipove, to su nekada bili Mali Uroš i Janjuš, a sada je to isključivo Ša. On sad prednjači. Da, ali sada su počeli Mijonu, koliko vidim, da ismevaju dosta upravo zbog tog nekog pravdanja. To je sad postala jedna toliko bizarna situacija da se ja stvarno ovako nadam... Dobro, do duše, ruku na srce nije baš u najzahvalnijoj poziciji. Ima dečka, došao je bivši, opšti haos. Da, ali opet mislim da bi najbolji negde ishod ove cele situacije između ovog ljubavnog trougla bio taj da se sve ovo da pretvori jednu šalu, jednu zabavu, da niko nije povređen i da nekako svako ode svoje kući kada se završi reality. Pa to bi bilo idealno, da. U njemu caruje drugarstvo, ali u ovom trijanglu to izgleda neće moći tako da prođe, ali nisam bez veze pomenula temu seksa sa tobom. Psiholog si, zanima me. Stanislav je rekao da je ponosan što nije došlo do toga između Ša i Mione. Zato kažem da bi Ša vrlo rado u ovoj situaciji možda rekao, možda to ne bi bilo džentlmenski, ali negde bi njemu bilo lakše. Znamo koliko je ljubomoran i koliko mu to ne prija, što nisu imali ni odnose do sada po njihovoj priči. Da li to ostavlja prostora da oni mogu da se pomire i da ona na vezu sa Ša, po nekom mišljenju od Stanislava, gleda kao tra-la-la-la-la, s obzirom da do sada, kako oni kažu, nisu imali seks. Mi to ne možemo da znamo kad se oni sakriju ispod onog jorgana, ali eto, otvorile su se neke temice, neka pitanja. Da li to ostavlja prostora i da li tek sad neće želeti da ima sa njim odnose? Ne bi li ostavila prostora da možda, eto, bez obzira što govori jedno, možda misli drugo u sebi, negde ostavlja prostor možda da se pomiri sa Stanislavom, ili će brže bolje uleteti upravo u tu situaciju da bi dokazala ljubav svom partneru? Pa vidi, mislim da je kod Mione sve stvar momenta. Mislim da ona kada proceni da je moment za nju dobar da nešto uradi ili da nešto ne uradi, ona će tako postupiti. Ona je vrlo proračunata devojka, barem kad je u pitanju reality. Za spoljni svet ne mogu da govorim jer i ne znam ništa o njoj, ali ono što vidim u reality je da je to devojka koja i tekako računa moment. Kada bi nešto trebalo da kaže, kada bi nešto trebalo da uradi, vrlo je svesno ušla u tu vezu sa Ša. Tako da, ako ona proceni da je za nju dobro, da ima seksualne odnose sa Ša, ona će to uraditi. Ako ona proceni da je za nju dobro da do kraja realitija ostane tako netaknuta, onda će i tako ostati. Mislim da ona sve vreme procenjuje. Njoj se vidi tačno po gestikulaciji, po njenom govoru tela se vidi da ona sve posmatra, analizira, skenira, razmišlja pre nego što će nešto reći. I to je ono što se narodski kaže, lukava je.
Ne bih rekla da je nešto preterano kognitivno napredna, ali da je lukava, jeste. Dobro, pričat ćemo o raznim temama, a sada ćemo preći na prilog. U pitanju je Pablo Pablito, koji je nažalost napustio elitu. Bio je gost kod moje drage koleginjice Maše i hajde da vidimo šta je on imao da kaže na temu odnosa Matore i Anite. Mislim da Anitu ne interesuje Matora. I Matora se sad ohladila vremenom. Ja sam baš na moje podeli budžeta rekao Matori, kako toliko dugo ne možeš da preboliš, meni to nije bilo jasno, razumeš? Mada opet ti kažem, svi smo različiti, ali ja da vidim, ja sam takav, imam taj svoj neki ponos, ego, ne mogu da razumeš. Razumem da toliko se oko nekog glomiš, a vidiš da uopšte nije stalo curi do nje, niti je interesuje ona. Razumeš, jednostavno kažeš ono, je pali bre, ne interesuješ, uopšte ne obraćaš pažnju na nju, razumeš? Matora se lomila tu 2-3 meseca i nije bilo dobro. Razumeš, meni to nije bilo jasno, a pritom oni su bili zajedno, posle par meseci su se, je brak sklopljen u zadruzi. Da, one su bile u nekom odnosu u zadruzi 6, nakon toga kad su izašle Matore priznala svoje emocije konačno, mislim koje su bile evidente i tokom zadruge 6, ali ona je to paricala i onda su se venčali, desilo se šta se desilo, jer Matore provocira sada njih dvoje. Ili misliš da koristi? Na primjer, setimo se one tuš kabine. Kad je Matora ušla, znala je da je Anita u WC-u. Da, ali opet ti kažem, moguće, mislim da nije. Mislim da Matora nije u tom fazonu. Mislim, vidi, ona je reality igrač, da se razumemo, star, iskusne. Ali mislim da se ne bi služila tako prljavim nekim forama, razumeš? Nekako mi deluje. Znaš, ja sam tu, baš ta konkretna situacija kada se desi, ja sam rekao Matori, što te boli uvo, ti ćeš da čekaš sad? Ja volim Anitu, gotivi me, nebitno što je to Anita, bilo ko da je drugi svijet. Mislim, što ću ja sad da čekam, idem i se u WC lupam, hitno. Jer sad treba da čekam da Anita, Sara, bilo ko izleti iz WC-a da bi ja ušao u WC, mislim. A dobro, malo je drugačija situacija, moraš da priznaš Anita i Matore, bože Anita i Matore, Anđelo i Matore, nije ovo prva situacija da imaju istu devojku. I ovo se njima već ponavlja i sukob između njih je očigledan još od ranije, iako su oni pokušali to da nekako zakopujete ratne sekire, međutim, očigledno nije bilo moguće, istorija se ponovila. Tako da nije baš ista situacija. Pa dobro, nije baš ista. Anđelo jeste shvatio to kao provokaciju, bar je tako rekao kad sam ga pitala. Ok, pa dobro, oni imaju te neke svoje lične sukobe. Generalno, oni sve shvatio kao provokaciju kad se raspravljaju one i on. Iznose stvarno neke stvari koje su onako bezvezne po meni. Ali meni lično, kad ja gledam iz mog ugla, meni je to ono totalno bizarno da ti sad, mislim, boli tubo što ste uširili se jedno po drugo, nemaju komunikaciju nikakvu, ova izađe iz WC, ova nastavi lagano tuširanje. Iz mog ugla je to ono, mislim, situacija je takva kakva je. Trenutno tuš kabina, samo ta jedna je u kući, samo te dve su aktivne. Ne možemo mi sad da, mislim, razumeš, da biramo gde ćemo da se tuširamo i u kom trenutku će da nam se ide u WC. Tako da, po meni, iz mog ugla, to nije provokacija. Sad, oni su tako shvatili, imaju pravo, naravno. I vratili smo se nazad, poštovani gledalci. S obzirom da je Pablo komentarisao Matoru i Anitu, hajde malo da se dotaknemo i te teme. Kako ti deluje odnos Anđela i Anite? Odnos Anđela i Anite mi deluje kao takođe još jedan u nizu neprirodnih potpuno odnosa. Ja bih rekla da tu postoji neka velika emocija, da postoji neka strast, da postoji taj neki životinski instinkt, postoji i to svakako, ali ne bih rekla da oni imaju uopšte niti zajedničke teme, niti da oni su i po bilo čemu slični. Oni su, moram da kažem ovako sad malo van struke, meni lično toliko dosadni za gledanje, da prosto ti ljudi kada se pojave, ja samo čekam da prođe. Vrlo neinspirativni. Oni kažu da je njima sve potaman, prozivaju ih da su u fake vezi. Oni kažu, ako ovako izgleda fake veza, nek smo mi u fake vezi. Ali deluju kao par negde koji, znaš ono, kad je sve okej, daj da stavim kamenčić u cipelu, čisto nešto da me žulje. I tako negde izgledaju njihove svađe. Pa zato što su isprazni. Isprazni su i prosto tu nema komunikacije. Mislim, osnova svake veze je komunikacija. I se svađaju se oko Jennifer Lopez. Da, nisam nikad videla da ti ljudi razgovaraju. Nikada nisam videla, zato i kažem da su isprazni, da su dosadni. Apsolutno nisam videla da oni sede i da razgovaraju kao momak i devojka. Tu vidimo, što ti kažeš, rasprave oko Jennifer Lopez. Mislim, to su stvarno kao da pričamo o deci od 12 godina.
Dobro, ima i rasprava oko ljubomore. Anita tu javno priznaje da ona ultra ljubomorna i da ona onako već unapred gleda neke situacije koje bi mogle da ih snađu kad izađu napolje i ona kaže ja ne mogu to da otpratiš neke drugarice sa Instagrama, da pazi ako, ne znam, radi taj posao koji iziskuje od njega da je prosto i u kontaktu sa ljudima i sa muškarcima i sa ženama. Ona sve to nešto negde shvata na pogrešan način i ljubomoriš. Anita je jako nezrela i to sad više nije vezano toliko ni za godine. Ona je prosto jako i mlada je, ona je postala i majka i tako dalje. I generalno njeno to odrastanje u socijalnom smislu nije bilo preterano zdravo i nije prosto imala, koliko vidimo, ni neku preteranu podršku porodici, ima vrlo konfuzan odnos sa majkom i tako dalje. Ona se generalno ne razvija dobro kao ličnost, emotivno da ne pričamo. I mislim da je ona dosta tih nekih ljubomornih momenata pokupila iz braka sa Matorom. One su obe vrlo ljubomorne i posesivne. I mislim da je ona, tu je bilo ono klasično, ono učenje po modelu. Ona je naučila iz braka sa Matorom kako se ponaša u vezi. I to je naučila, naravno, potpuno pogrešan, jedan toksičan način, jedan potpuno neprirodan način. Gde je to sad prenela u vezu? Upravo smo pričali na početku. Mislim da taj brak nije bio dobar ni za nju, ni za Matoru. Što se evo definitivno pokazalo i kao istina. I nekako sada u ovoj vezi njenoj sa Anđelom ona može to da, da kažem, projektuje. Ali mislim da Anita takođe kao i Ša, o kojem smo malo pre pričali, mislim da Anita takođe mora prvo da poradi dosta na sebi i na svom razvoju da bi bila kompetentna za ulazak u neku normalnu i zdravu vezu. U ovoj situaciji ona dosta radila na sebi, ali imali smo pre neki dan razgovor upravo Matore kod Drveta mudrosti. Ona je rekla da ona šablonski postupa iz veze, kad izađe iz jedne veze, isto se šablonski ponaša i u drugoj vezi, da negde da bi privolala tog partnera, ona će da uradi sve, da se povinuje nekim stvarima, želeće, ne znam, da menja neke stvari itd., dok ne ode neki određen period u njihovoj vezi, onda kreću drame i problemi. Da li ti ona deluje kao taj tip ličnosti ili ti deluje da to Matora kaže, eto kao, s obzirom da je Anita prevarila, našla drugog, nisu se još uvek zvanično razvele, da li je njen komentar maliciozan ili ti Matora, ili ti, pardon, Anita deluje kao neko iz Matorinog opisa? Matora je vrlo inteligentna, ja sam to više puta spominjala i mislim da i takako ima smisla to što je rekla. Zato što Anita, da, ima, postoji taj šablon i setimo se šta je Anita radila da bi osvojila. Zapravo ona je osvojila Matoru. I ona je bila ta koja se trudila. Ako se prisetimo početka njihove veze, Matora nije želala da ulazi u ozbiljan odnos sa njom. Anita je bila ta... Što bi narod rekao, nema neosvojive tvrđave, samo loši osvajač. I Anita je dosta poradila na tome i ona se trudila. Gde negde svima nama, mogu da kažem gledalcima, zamazala oči da je ona stvarno takva i ona nju voli. Međutim, eto, pokazalo se to što se pokazalo i da, ona je opet to sad prebacila i na vezu sa Anđelom, tako da definitivno postoji šablon. Da li je Matora to rekla takođe i na neki maliciozan način, vrlo moguće, zato što njoj jeste povređen sigurno ego i ona je generalno povređena, emotivno ranjena. Uvijek se ljudi pitaju, znaš da li je maliciozno ili nije, kada bivši partner govori o partneru koji je našao nekog novog, uvijek se dovodi u pitanje da li je to objektivno ili onako baca strelice, otrovnice. Naravno, pogotovo kada ga je taj partner povredio, kad je izdan od strane partnera. Ako pričamo o Matori i Aniti, mislim, tu je definitivno izdaja sa Anitine strane koja sigurno je zabolela. Mislim, i videli smo koliko je zabolela Matoru. Sada vidimo da je Matora u dosta boljem stanju, ali to je rana koja ostaje. I to je trauma koja ostaje. I koliko god, ja stvarno želim svima njima da svi se usrećaju u ljubavnom smislu, da nađu partnere s kojima će biti srećni, ali koliko god da nešto izaboravimo, koliko god da smo nešto prevazišli, preboleli, to nam zauvek ostaje kao mala rana i kao ožiljak i kao neka trauma. I sastavni deo negde našeg prošlog života. Tako da mislim da će Matora zauvek negde to... Naravno, ne može ona dobije selektivnu amneziju i da zaboravi što se desilo i da nastavi svojim životom. Ja obožavam selektivnu amneziju. Ja sam totalni fan selektivne amnezije. Pa to bi bilo jako lepo, znaš, da postoji nešto gde ćemo svi tako imati. A, izvini, Sofije, ja sam u svom životu ovako. Eci, peci, pec, a, selektivna amnezija. E, pa to je super ako imaš tu mogućnost. Ja ne mogu da se pohvalim tom osobinom, ali odlično ako to imaš. Ali, nažalost, mislim da je to
sad ću morati da te ti srušim, Sneška, da ti kažem ti si to samo potisnula. Tako da nije zaboravljeno potisnuto i može da ti ispliva kao veći problem. Tako da bolje to reši. Što pre. Što pre, dobro. Da. Idemo sad, dragi gledalci, malo da vidimo kako je DJ Tamaris kod Maše komentarisala Miljanu Kulić, porodicu Kulić i njenu vezu sa Darijanom, pa se vraćamo u studio. Miljana sama zbog te neke svoje, da kažem, popularnosti u realitiju bira momke, kako bih ja rekla, sad opet ću malo zvučati grubo, jel, jadnike u prevodu koji nemaju tu neku medijsku pažnju, nemaju tu neku prodornost i onda je jako lakše zamanipulisati sa osobom koja nema to nešto. Dok je Miljana, ako ćemo pričati o realitiju, stekla jako veliku medijsku pažnju i popularnost. Tako da taj Darijan je njoj došao kao negde kesa 10 u cijeloj toj priči da nakon Zole se prešatla na nekog, opet neku slabiju kariku. I vratili smo se nazad, poštovani gledalci, ali hajde da ne časimo časa. U studiju nam je takođe bila Milica Ivanović, poznatija na Instagramu kao mala nevesta, koleginjica iz republike.rs i ona je svašta nešto interesantno, pa slobodno mogu da kažem i oštro, imala da prokomentariše i kaže za ša, tako da idemo na njenu kratku izjavu pa se vraćamo u studio. Čime će on obezbediti mi oni bilo šta? On prvo sad sebi ne može, trenutno pričam, ne za prošlo vreme, sad ne može sebi da obezbedi muzičku karijeru, jer ja koliko sam upućena, ajde da se vratimo par godina unazad, on niti imao hit, niti je nastupao bilo gde. Evo da se vratimo na njegovu prošlu vezu iz realitija, kada je bio sa Tarom, on kada je izašao neko vreme nisu bili zajedno. Ko je njemu tada branio da nastupa? Niti mu je ko branio, odlagali su mu nastupe, nije imao, prosto on je tada svoju etiketu koju je imao do tada potpuno uništio, svoju reputaciju i kasnije vrlo teško je to vratiti. Nije dovoljen jedan hit da bi se to zaboravilo. Apsolutno ne. Pritom je on to potpuno zanemario i vraća se iznova i iznova u reality i svaki put je bilo sve gore i gore. Mislim da je ovo pečat i mislim da posle ovoga on ne može da razmišlja o Mijoninoj karijeri jer prvenstveno treba na svoju da poradi. I vratili smo se nazad, poštovani gledalci, toliko tema, toliko priloga, toliko interesantnih i sočnih razgovora, slobodno ovako neskromno mogu da kažem između mene i tebe. Tvoje mišljenje uvek volim da čujem, zato što znam da je dragoceno našim gledalcima. Ipak si ti psiholog i negde možeš dublje i šire da vidiš sve odnose i situacije. Kad smo kod te širine, kako komentarišeš odnos između Nemanje Gačića, Teodore Delić i Bebice? Imamo još jedan trio fantastika. Bebice, ti znaš da je moja omiljena ličnost za uvek i da je uvek nekako kad mi postavite pitanje o Bebici, ja se onako sva obradujem. Pa šalu na stranu. Sofija, da li ti ikad potražio posle reality formata, pošto ti uvek za njega kažeš da je psihopata? Pa meni je stvarno, iskreno ti kažem, ja sam na početku imala mali strah kada je on izašao. Da li će negdje da me nađe? Ne, šalu na stranu. Pa ne, mislim, bar ako... Da pitao, kako, zašto ti to misliš? Ja bih vrlo rado njemu pomogla, kao i svima njima. Ja bih vrlo rado sve njih pozvala na psihoterapiju, ako neko od mene, kod mojih kolega. I mislim da nekako svima nam je generalno u životu potrebna psihoterapija, ali kako pričamo o Bebici, on je sada u ovom jednom... Molim te, reci mi, u ovoj sezoni, sada drugo poluvreme, da li si promenila mišljenje? Da li on za tebe i dalje psihopata ili ima nade? Ne, on je samo ušao sad u neku novu ulogu. Mislim, to je jako, da kažem, svojstveno psihopatama da jako lako ulaze iz uloge u ulogu. Ne, vredi, dragi gledoci. Pomislila sam da je došlo do izlečenja, da Sofija vidi neki boljitak, međutim, za tebe Bebica i dalje psihopata? Pa mislim da generalno mogu da kažem da ima taj povišen psihoticizam i to i dalje mogu da primećujem. Opet kažem, ja sam se ogradila i prvi put kad sam to rekla. Ja mogu samo da pričam na osnovu onoga što vidim u realitiju. Dakle, normalno. Ja ne mogu, ja sa tim čovjekom, ja njega ne poznajem. Čekaj, evo sad imamo jednu jako interesantnu situaciju. Miljana Kulić kaže da je Teodora Delić oprala. Zašto? Zato što su ranije govorili, eto, ona imala odnos sa Zolom, pa se preko noći pomiri sa Bebicom. On to tako istoleriše javno pred čitavom nacijom, milionskim gledalištem. I sad se to isto desilo sa Teodorom Delić. Ona je imala vrlo škakljiv i otvoren flert sa Gačićem. Sanjali su se nagi.
Sanjali su da će pobeći na motorčiću od bebice, da će naći svoju sreću pod nekim suncem, pod nekom palmicom i tako dalje i tako bliže i nekako on ju je sve to prostio. Da, pa mislim, on je generalno čovek koji mora konstantno da kontroliše te svoje poteze. I onda Miljana kaže, aha, takav si i sa njom, nisi takav samo sa mnom bio. Da, pa Miksi ga, pa mislim, ajde sad da budemo malo realni. Miksi je ta, da nije bilo Miksi, ne bi bilo ni bebice u realitiju. I Miksi je toga vrlo svesna. I naravno da ona sada koristi ovo apsolutno i da njega provocira. Ona njega naravno ne voli, mislim da ga nikad nije ni volela, ali to je neka druga tema. Ali hoću ja kažem, njoj je ovo sada divno, ona uživa, ona se ludo zabavlja. Ali bebica je, kao što sam rekla, neko ko definitivno stalno kontroliše te svoje uloge u koje ulazi, te svoje poteze. To jeste, mislim, ljudima sa povišenim psihoticizmom je to svojstveno, da ne kažem sad psihopatama, da ponovno ne dobijem neki atak od fanova. Pošto bebica ima fanove, to nisam ni znala. Nema ti spasa. Nema mi spasa, da on zapravo ima fanove. Treća sezona i dalje je za tebe psihopata. Da, tako da reći ću, čovjek sa povišenim psihoticizmom, eto da tako bude malo blaža ovog puta, ali definitivno je i on u ovoj vezi vrlo svesno. Definitivno on vrlo svesne poteze pravi. I jedino što sam primetila, što me malo zapalo za oko, je to da ima momente kada gubi tlo pod nogama i on. I kao da nekako, kao da se i njemu malo onako pomrse konci. Nije ni on više ono što je bio nekad. Nije više ni bebica ono što je nekad bio. Tako da više ni on nema tu kontrolu nad sobom koju je imao ranije. Mislim da je on polako negde popušta, održava se, ali ima momente kada popušta. Mislim da za njega uopšte realiti nije sredina u kojoj se on nešto sjajno snalazi. U smislu, njemu je Miljana bila ta koja je alfa i omega njegovog opstanka u realitiju. I on je birao sa Miljanom momente kad će da bude žrtva. On je birao sa Miljanom, zapravo kroz Miljanu, momente kad će da bude divan dečko i tako dalje. I to je negde bila njegova ta reputacija za širu javnost u tim sezonama kada je on bio povezivan sa Miljanom. Sad kako nije povezan sa Miljanom, kako je povezan sa ovom devojkom koja je potpuna suprotnost Miljani, koja je devojka potpuno, mislim, naravno da neću da kažem bez karaktera, ali devojka sa jednim tako neupadljivim karakterom, devojka koja je toliko, mislim, bez ikakve preterane energije, devojka koja je toliko neupadljiva, za razliku od Miljane koja je stvarno ono energetska bomba. Mislim, kod Miljane nikad ne znamo što će sledeće da napravi, zato je toliko i da kažem, i poznata, i zato je toliko i gledana, i zato je ne može, realiti ne postoji jednostavno bez Miljane. Ova devojka je potpuna suprotnost Miljani i prosto on je sad tu morao sebe da prešalta iz jedne uloge, mislim, žrtve, slabića, čoveka koji je emotivan, koji pati, u njenu potpuno novu ulogu i koliko god onda je uspešan u tome, u tom menjanju uloga, ipak postoje momenti kada se jedan bebica, veliki glumac, slomi. Tako da, a što se tiče ovog dečka, mog prezimenjaka, tu mislim da je opet su to neki njegovi potezi zarad kadra, mislim da tu ne postoje neke realne simpatije, neka zaljubljenost ili tako nešto. Mislim da je on dečko koji prosto nije neki skandal majstor i nije neko ko će sada da napravi neki šou da bi tu, koliko znamo, ovaj njemu prvi reality. Ali vrlo zna da bude mirođe u svakoj šerpici. Da, to sam primetila, to je istina, ali nekako nema on još uvek tu pravu neku priču koja ga održava. Prosto mora je da napravi nešto, da izmisli neki flert, naiše tu na vrlo plodno tlo kod Teodore. I da on to koliko toliko koriste. Ja i dalje moram da priznam da ja uopšte njega nešto ne primećujem. Se Nemanja zove. Nemanja Gačić, da. Uopšte ga nešto ne primećujem previše. Mislim, jednostavno, ni za njega reality nije neko savršeno područje. Ali moram nešto da te pitam. Mnogi takmičari iz elite kažu, kada komentarišu taj trio Fantastiko, kažu, eto, bebica prelazi preko nekih stvari zato što nikad nije imao devojku kao što je Teodora Delić. Ona je za njega premija. I onda nekako u toj rečenici ja osetno vidim onaj moment da neko kao, pa čekaj, koja je razlika? Mislim, naravno, postoji razlika, ali ona je premija, ali šta je onda Miljana Kulić? A nekako se svi slažu da ga je ona negde izbrendirala. Naravno. Pričam sad i fizički, razlika. Obe su lepe, slatke devojke.
mlade žene, zar ne? E sad, naravno, karakterno smo svi mi manje više različiti u suštini. E sad, koja je ta klasna razlika? Zašto oni vide Teodoru Deliću u njegovom životu kao premiju, a Miljanu negdje između redova kao nižu lestvicu? To je za mene jedna velika misterija, moram da ti priznam. Mislim, baš mi je enigma. Meni je to, također mi je to enigma, potpuno se slažem s tobom. Ja apsolutno ne vidim, čak mislim, ako mene pitaš lično, nevezano za psihologiju, ako pričamo ovako o realitiju, mislim apsolutno da je Miljana, Miljana je njegova ikona. On je definitivno želao da bude poznat, definitivno. I on je to uspeo kroz Miljanu. Niko ne bi nikada čuo za njega, verovatno, da nije bilo Miljane. Nikad neću zaboraviti onaj ulazak, onako teatralni, onim invalidskim kolicima sa njenom nogom, on onako odelo nekom plavom je bio sa kravatom. Mislim, meni to bilo bizar, ali to je bilo toliko simpatično i toliko je to bilo, mislim, toga se sjećam i posle 2-3 godine, 4 prekoliko je to bilo prvi put kad su oni ušli. Hoću da kažem, Miljana je njega televizijski stvorila, što si ti rekla, brendirala ga je. Ova devojka, apsolutno ne vidim po čemu je ona premija. Mislim, opet jako je glupo da ja kao psiholog komentarišem nečiji fizički izgled. To mi je stvarno onako malo degutantno. Dobro, moramo sve tačke da sagledamo. Imamo i fizički izgled, obe su negde simpatične, lepe devojke. Ne možemo da kažemo da postoji neka... Svaka žena je lepa na svoj naravno, način. Naravno, da. Ali hoću da kažem da prosto taj neki moment da ako mene pitaš... Jel to ispada kao da oni misle da je, ne znam, Teodora Delić van serijskog izgleda i, ne znam, svih ostalih performansi i karakteristika, da je nekako Miljana donja? Pa vidi, moguće da to misle, ali mi je prosto, i dalje mi je onda to enigma, zato što ja ne vidim tu neku razliku između njihovog ni fizičkog izgleda, ni... Meni je Miljana mnogo kompletnija ličnost, iskreno. Miljana je... Teodora je neko kombirnija, a Miljana je uskastija, to mi je neka razlika. Teodora je devojka bez energije, Teodora je jedna neupadljiva devojka. Ja verujem, evo sad videla sam 1000 puta i te njihove svađe i svašta, ona sad da prođe ovde, ja ne bih vjerojatno prepoznala. Mislim, meni lično, govorim baš samo meni lično, i ona je jedna vrlo prosječna i neupadljiva devojka. Miljana, s druge strane, je neko koga ne možeš da zaboraviš. Miljana, kada god se pojavi, Miljana pravi šou i Miljana je osoba koja ima vrlo izražen karakter. Ja samo tu mogu da napravim razliku među njih dve u tom smislu nekom da je Miljanin karakter mnogo izraženiji. Opet kažem, ne bih da komentarišem fizički izgled, od toga se stvarno ograđujem uvek, ali definitivno je i meni kao i tebi enigma zašto oni smatraju da je jedna Teodora premija za bebicu, a Miljana nije, po meni je obrnuto, ali dobro. Sad sam kao Kalimerova. Gde je tu pravda? Gde je tu pravda? Gde je tu pravda? Dobro. Fino si ti oplela po Teodori, bebici i Miljani. Uvek imaš interesantne komentare kada je bebica u pitanju, ali hajde da vidimo kako je i potencijalno bivša tašta. Bila je potencijalno u jednom trenutku, ali svakako nije došlo do daljeg odnosa u tom paru između Teodore Džehverović i Anđela. Ali je zato njegova bivša tašta, gospođa Džehva, bila gošća kod mog dragog kolege Joce i imala je svašta nešto da kaže o Anđelu. Boga mi, fino je ona oplala po njemu. Hajde da vidimo kako je to izgledalo, pa se vraćamo u studio. Sada ja, znaš, studiram šta se desilo s Alex. Dobro. Ono kad su pustili klip za Alex, pustili su klip Teodore i svađe i Alex. On je tu plakao. Jeste, sećam se. Tu se izblamirao sa sva vremena. To nisu mogli Rankovići da mu oprosti. Što je to? A to je isprovocirano, to je mator isprovocirao. Razumeš? A misliš da je to kako to ljudi pamte godinama, godinama nazad, kako to ide? Ja sam veći inspektorka, znaš, ne možeš mene, život me je šibao. Pa sam morala iz 16. prizme svaku situaciju da razgledam. Da uđem i u tvoj, u tvoj, u tvoj mozak da skapiram. Znači, misliš da je zbog toga on toliko kivan na matoru? Tada je kivan, tada. Onda je kivan, što je ona rekla, za igračkice i rekvizite. A, dobro. Razumeš. Jesi možda raspitala za tu priču napolju? Da, da, raspitala sam. I šta kažu? To su igračkice njegove. Sve istina? Da, istina. Je li bilo možda još mnogo gore nego što... I još gore trebalo da se kače ljuljaške za plafon gore. Pa da se ljulje. Dobro. Da se ljuljaške. Samo bojali su se, ne znaju, da li je monta gore, jer ja, pošto sad građevinski radove izvodim, da li su betonski stubovi ili je monta, ako je monta, to je šuplje, to možda ga se zakače dvoje pa da padne dole.
A ko voli u tim igricama? Jel Anđelo voli da bude taj koji visi na tim ljuljaškama? Ne znam, ne znam njegove sad igrarije šta volio. Ili to suprotno strano. Samo egzibicije voli dečko. E, i toga je matora izdala. Onda sa Sanjicom bilo isto, razumeš, dok je bio sa Teodoricom, onda je bio i sa Sanjicom, pa je onda plako da nije, a jest. Mala je izdala ova, što je bila sa Karićem, pomozi mi, lepa ova crna... Iva Grgurić, ne? Ne, ne, ne. Jovana Mistica, i ja, Jovana Mistica. Ona ga je izdala, videla ga kod... Ne, pa nemoš li zaklala se zemlja, raju sve tajne da se odaju, razumeš? Točno tako. Ona je videla dok je Teodora bila na Zlatiboru, on je bio sa Sanjicom u bioskop, pa se onda došao na rođendan kod matore, pa onda krio da su njih dvoje nešto imali, pa opet matoru pravili budala. I što matora sad u tom čitavom bivšem trouglu, da to tako nazovemo, što matora tu ispade najgora? Po njoj goć od drvlje i kamenje, te je psihopata, te je ovakva, te je onakva. A ko što ti kažeš, ona je samo imala namjeru realno da voli i da bude voljena? Ona je silom nije natjerala da ona bude s njom. Ova je tela sa njom da bude. Sjetimo se prošle godine. Jedan muškarac, drugi muškarac, treći muškarac, četvrti na kraju matora. I zakačila se za matoru. Zato što je imao sigurnost matora. Matora je Jack. Nema tu govora. Matora će ti da izađeš iz zadruge, da si bez dinara, ona će ti pruži dom, ona će ti da finansira, da te nije, kaže, šta si je ti njoj dala? Pa kako šta joj dala? Pa pružila joj dom. Razumeš? Pa je omogućila da uđe u zadrugu. Pa je porasla nedeljni honorar. Kako šta joj dala? Baš tako, ne mora ni samo materijalno da se izvedi, da se pokaže, razumeš? Ali ko što ti kažeš, za napredova je zbog nje. Evo, aj neka on to uradi. Neka on napravi svadbu od 30.000 evra i neka je 25. Kaže, nije 30, nego 25. Dobro. Možda on majka pozajmi. Ne, ne, ima on para, on je pun para, breko brod. Šta je s toba? Rolex, kolica i te stvari. Sve full, dobro. Škeš, kolica i laganica i šmekirica, da. Neka on napravi svadbu od 30.000, 25.000 evra. I neka on to uradi za nekoga i neka ta uđe u zadrugu i neka ga nasamari. Da vidimo šta bi on uradio na tu temu. Ti samo malo, vi ste blagi prema njemu, novinari, kad mu postavite pitanje. Aj samo malo neka iškaktivi neko pitanje, da vidiš kako će onda reaguje. Da će biti toliko smiren i toliko... Da će biti lagan. Razumiš? Razumem. I vratili smo se nazad, poštovani gledalci, ali kada je Joca ugostio gospođu Džehvu, naknadno u studiju mu se pridružio i Taki, otac Maje Marinković. Pa hajde da opet ne časimo časa, idemo na njegovu kratku izjavu, da vidimo kako on gleda na te sukobe između Aneli i Maje i hajde da vidimo šta on ima na tu temu da kaže. Meni stižu pozivi iz čitavog... Vidim, tresaš se. Pa dobro, nije mi sve jedno. Ipak moje dete je tamo, gospođica Aneli. Juče nije Maja napala nju, nego ona napala Maju i čuli smo šta ona izgovara, da će Maja da završi u crnim džakovima. Kako je tebi to zvučalo, evo, kao roditelju, koji si to gledao kraj malih ekrana? Pa nisam ja to gledao, ja sam to dobio od fanu. Istog momenta mi počeo da zvoni telefon nenormalno. Ja sam video, ipak je ovo... Treba da se vodi računa šta se priča. Ovo je javna televizija, ovo gledaju mnogo milijonski auditorijum čitavog sveta. Mora se vodi računa šta se priča. I prema tome, to je strašno što je ona izgovorila. Za nju je njen dečko, Janjuš, rekao najstrašnije stvari. Ti kaže, namjerno provociraš Maju da bi te ona napala, da bi ti tužila. Jer oni jedva čekaju nekako da se domognu Beograda, da bi non stop išle po sudovima. Jer skoro je bila neka baba ovdje. Samo da radi se za drugara izgleda. A Taki misliš da će Aneli da tuži Maju ili će to u ovom slučaju ti Maju da tuži Taneli za sve ovo što je... Ne, ne, preko ovoga se ne prilazi. Ja nikada nisam tuži baba, nisam sve. Ali kad su me ljudi posavjetili, mene zovu advokati koji hoće... koji gotive Maju, koji hoće dobrovoljno da je brane, bez dinara. Sutra idemo na 29. Znamo gde ćemo se obratimo i šta. U policiju. U policiju. I prema tome da mene ne bi bolela glava, ne bi ja da stragujem šta će moji ćerki da se desi posle izlaska iz Elite. I vratili smo se nazad, poštovani gledalci. Boga mi, tako je bio rečit kada je komentarisao kako on vidi tu situaciju između Maje Marinković i Aneli, ali kad smo se već te teme dotakli, kako tebi deluje Janjuš kao Janjuš, Aneli kao Aneli, Maja kao Maja, ali opet i trio fantastiko?
Da, trio fantastično. I veze, izvini, između Janjuša i Aneli. Da, pa ajde da počnemo od Janjuša. On je najstarijka. Ajmo, psihoanaliza. Da počnemo od Janjuša. Janjuš je u jednoj konfuziji, ja bih rekla, pre svega zbog jezive tragedije koja mu se desila. On nije naleteo u potpunost i na saosećanje od strane Aneli, koji je on ipak proglasio svojom devojkom. I mislim da je njemu, posebno što je on jedan vrlo emotivan čovek, i njemu je potrebno pre svega kod žene to saosećanje, razumevanje, empatija. To kod Aneli na momente ne primećujemo, moram priznati. I Janjuš to dosta nedostaje u tom odnosu. On kao on, mislim da se dosta dobro iz svoje tragedije, da kažem, budi i dosta dobro napreduje. Sigurna sam da ima odličan tim stručnjaka koji rade sa njim. I mislim da je on čovek koji vrlo zdravo i svesno, da kažem, radi na sebi. E sada, mislim da ga ta veza u ovoj situaciji malo koči. Mislim da je ta veza puna drame, stresa, takođe jedno toksičnih veza, nažalost, moram da kažem, ove sezone. Što se tiče Aneli, ona je žena koja... Mislim, ja sam rekla, kad sam je zvala prošle ili pretprošli put u emisiju, ja sam rekla da ona ima jezičku barijeru. Ja sam bila ubeđena, to moram sad da se izvinim gledalcima, pošto sam videla da su me napali u komentarima. Ja sam bila ubeđena da ona odrasla negde u inostranstvu i da zato tako govori. Međutim, ona uopšte nije odrasla nigde u inostranstvu, ona je tu sa naših prostora. Ali to onda je još jedna gora stvar, dakle, to nije jezička barijera, nego njena nenormalna neelokvencija. Ona je žena toliko verbalno... Dobro, ona nažalost nije obrazovana, ona je to javno rekla. Ali vidi, ne mora neko da bude formalno obrazovan da bi bio elokventan. Mislim, možeš da se obrazuješ i neformalno, možda komuniciraš sa ljudima da se informišeš. Apsolutno. Ali nekako u tim njenim greškicama i lapsusima ona gledaocima deluje simpatično. Mešana, na primer, ne znam s kim je pričala sa Darkom Tarasijevićem, ona je rekla... efekat, a mislila na afekat. I onda su se zezali kao ti si rekla efekat i stvorila si afekat. Da, ona je u suštini, mislim, to je nam ovako zabavno i smešno nam je, ali to je, mislim, vrsta zabave koja je zapravo podrugivanje. Mi nismo, da kažem, zadivljeni njenim karakterom, pa nam je kao zato zabavna i duhovita. Mislim, velika razlika je između toga kada je neko smešan i kada je neko duhovit, ona je smešana. Mislim, meni je to malo iskreno i žalosno da žena od 35-6 godina, ne zna šta je afekat, šta je efekat. Mislim, hoću da kažem, ona je jedna vrlo verbalno ograničena žena. I to je tako. I prosto ne može niko da me ubedi u nešto drugo. Nju i sam Janjuš ismeva često. Eto, Janjuš nije formalno obrazovan čovek, ali je mnogo elokventniji od nje. Tako da ako pričamo o tome, tu obrazovanje naravno da igra ulogu, ali ne u tolikoj meri da baš neko ne zna toliko da se izražava. Meni je... malo i nezahvalno nju da komentarišem, jer pričam o osobi sa poteškoćama, dakle, u govoru, a ne o nečem drugom. Ona je vrlo primitivna. Njena razmišljanja, njena kognitivna razvijenost nisu dovoljno, da kažem, na dovoljnom nivou da bih uopšte nju mogla pretrano da komentarišem. Ona funkcioniše na tim nekim bazičnim stvarima, ispunjavanje fizioloških potreba i tako. Kada je neko napada, ona se brani napadom. Znači, tu negde pričamo o nekom nivou malo iznad životinskog. Ako pričamo o Maji Marinković, mislim, Maja Marinković je takođe jedna od onako najšarenolikih osoba ikada u realitiju. Izvini, slušam te sada, naravno, ovo je ono polje struke, ali kad često takmičari u eliti kažu pa morao sam tako da mu kažem, da ga opsujem ili da je opsujem, ti si sad onako do duše iz ugla struke, ne kao ti lično, personalno komentarisala nju, ali si ovako našamarala ličnost koju si komentarisala. Vrlo onako u glaze, rukavicama, na najkulturniji, fini, mogući način. Ja pričam o tome tako lagano, zato što ja se svakodnevno susrećem sa najrazličitijim profilima ljudi. Od takvih kao što je Aneli i mnogo, mnogo manje kognitivno razvijenih, pa do ljudi koji su doktori nauka. I prosto radim, sve te ljude posmatram kao ljude. Ako pričam o nekome, pričam kao o pacijentu, pričam kao osobi koja možda treba da se pomogne na bilo koji način. Uopšte ne pričam lično. Znači, to nisu moji prijatelji, to su moji poznanici. Ljudi koji su u realitiju i kad ih ja komentarišem, isključivo komentarišem kao psiholog. Ja ne mogu da kažem ništa lično za Aneli. Ja ne mogu da kažem Aneli je divna ili Aneli je grozna. Ja nju ne poznajem, niti ikog od njih. Neke ne poznajem vrlo površno, ali Aneli konkretno nisam znala da postoji dok nije ušla u realiti. Hoću da kažem,
apsolutno sve što sam rekla u vezi sa njom, samo govorim kao neko ko je akademski potkovan da priča o tome. Nemam ja lični stav ni o njoj, ni o kome od njih. Ali njena vrednost kao čoveka po tebi. Hajde, nisu svi imali iste uslove, nažalost neko nije imao mogućnosti da se školuje. Da li nužno ako neko nije obrazovan je i nema ništa drugo da ponudi? Da li je ona kvalitetan čovek po tebi? Da li je ona, ne znam, kakva je ona tebi kao karakter, kao ličnost, mimo obrazovanja? Daleko od toga da obrazovanje čini čoveka i njegove vrednosti, naravno da doprinosi vrednosti, ali jako je, kada pričamo da li neko vredi kao čovek, to je već jedan sektor u kojem ja, pogotovo kao psiholog, ne bih smela da zalazim. Pa dobro, u odnosu na ove stvari koje vidiš. To je, pa, znaš kako, svi mi, ako pričamo iz ugla psihologije, svi mi vredimo podjednako. Svaki čovek na ovom svetu je vredan života, ljubavi, pažnje, uspeha i tako dalje. Tako da, jako je nezahvalno o tome pričati. Ali Aneli konkretno, prosto nju je pogotovo nezahvalno komentarisati, jer pričamo o osobi sa poteškoćama. Dakle, kognitivnim poteškoćama. Ona je, ono, da kažem, intellectually challenged. Tako da... Molim te, Sofija, prevedi na srpski. Intelektualno challenged. Da bi te svi naši gledaoci razumeli. Ima izazove u intelektualnom funkcionisanju. Mislim, jako mi je nezgodno da nju, kao što mi je nezgodno vrlo i Anitu da komentarišem, koja ima potpuno iste poteškoće. Ali kada pričamo, recimo, došli smo do Maja Marinković, pošto si mi rekla njih troje da prokomentarišem. Maja, mislim, Maja. Maju znamo već toliko dugo i Maja je nekako postala deo nas svih. Ali definitivno, Maja je, mislim, ove sezone onako potpuno srušenog samopouzdanja. Kao nikada do sada. A vidiš, mnogi kažu da je ovo njena najbolja sezona do sada. Pa zato što mnogi nisu psiholozi. Da je verbalnija. E, neka si mi rekla i nek si svima rekla. Kažu da je verbalnija. E sad, kod Maje, izvini opet što te prekidam, ali me zanima jako jedan moment. Ona je rekla da ove sezone neće biti nisaki. Da li ona, kad god se odredi da ona ide u izolaciju sa nekim muškarcem, ima ulazak u histeriju, drama, plače, da li je to zato što se boji sebe ili šta je u pitanju? Ili prosto je navukla neku traumu i više ne želi da je u prisustvu muškarca u realitiju, s obzirom da je imala onako sijaset nekih neslavnih završetaka tih veza iz realitija. Maja je to izjavila zato što nijedan muškarac ove sezone ne pokazuje interesovanje prema njoj. I to je jasno kao dan. To je ona teorija sladak limun i kiselo grožđe, znaš, kada ne mogu da dohvatim to slatko grožđe, onda ću da kažem da je limun sladak, iako je limun realno kiselo, a reći ću da je to grožđe kiselo. E, tako je Maja, niko apsolutno nije pokazao interesovanje prema njoj. Ona je morala samim tim sebi negde da opravda to i da izgovori naglas, kao što Ša izgovara naglas da je Mirna njega, on nikad se nije osetio ni sa kim kao s Mirnom, tako Maja izgovara kako je ona zacrtala da neće ni sa kim bude, ne, nego niko neće da bude sa njom. I prosto ne pokazuju ljudi interesovanje prema njoj. Ona upada u te histerične napade, mislim da jeste istraumirana. Istraumirana i takako zato što je doživjela isključivo i samo odbijanja. Isključivo i samo... Mislim, kad kažem odbijanja, mislim, nju više niko neće ni da prizna, već posljednje 2-3 sezone ni za devojku. Ona je doživjela jedan takav poraz gde je već to njeno lažno samopouzdanje, ona nikad nije imala pravo samopouzdanje, na taj već njen potpuno poljuljani ego, na to njenu osetljivu dušicu je sve to palo. Opet, jako veliki problem, ja sam toliko puta apelovala da je to devojka s kojom mora da se radi, ona mora da radi na sebi, na svom mentalnom zdravlju, ona to nikako ne radi. I nju su takođe, kao i Ša, te veze bukvalno smrvile. A njeni konflikti sa malim Urošem. Uroš je rekao da će on da pokaže kako se ona ništa nije promenila, da je to samo privid. Videli smo situaciju, verbalno nadmetanje, haos oko one torte, Maje koja negde nasilno ga izbacuje iz izolacije. Kako ti to deluje? Da li ima smisla to što Uroš govori? Pa, Uroš je, mislim, pričamo o malom Urošu. Da, mali Uroš je tako jedno slatko, tako biće koje je tu
sa nekim svojim razlogom u tom realitiju i mislim da on dosta stvari radi onako da bi napravio neku scenu, ali kod Uroša vidimo da on dosta srčan i da koliko god da je delo je da nije hrabar, u stvari je dosta hrabar kad vidimo neke određene momente. Tu me moram da kažem baš prijatno iznenadio. I delo je inteligentno. Jako inteligentno. Po mnogim nekim njegovim postupcima. On je vrlo inteligentan. Mislim, on nije toliko ni mlad. Ja stalno govorim o njemu kao da je mali. Nekako mlad je. Ne znam koliko on ima, 22. Pa da li nije on... Ja pričam o njemu kao da je dete, kao da ima 15 godina. On je sada prvo momak. Em je mlad, em je mladolik. Da, jako je mladolik. Ima i taj glasić, tako sav je, da kažem, nekako infantilan. A u stvari, dođu onda momenti kada on pokaže onako osobine, jedne vrlo srčane osobe, koja je za ljude koje on smatra prijateljima u stanju i takako da stane za njih, da se bori za njih. I to je osobina koja se meni, moram da priznam, vrlo dopala kod njega. Njegovi konflikti sa Majom, moram da priznam, da nisam toliko propratila. To je nešto najsvežije, najaktualnije. Ali da, moguće, pa oni su vrlo različitih karaktera. Ono što im je zajedničko je da su obe vrlo impulsivni i da tako eksplozivno reaguju, da su u stanju u afektu, ili što bi Anna rekla, u efektu. U efektu. Da kažu možda i nešto što ne misle. Dobro, zaustavit ćemo se tu. Zašto? Zato što moramo da idemo na pregled nedelje koji je fantastičan. Hajde da vidimo šta je to bilo aktualno, pa se vraćamo u studio. Dan 207. Ne radi, Tomiljana! Ej, šta ti kaš? Šta ti je žena? Ne bi mu dao od mene! Glavu ću da mu polovim! Pa ću da izađem! Glavu ću prvo da ti polovim, pa ću da izađem onda! Ću ti ja majku tu tvoju! Što? Ću ti ja majku, eto zato! Što ću majku da ti... Ti da praviš žrtvu od sebe, što si jeo Rafaelo danas? Što si jeo Rafaelo danas koji sam dobila podrške? Što si jeo Rafaelo? Što? Što si pojao šest Rafaelo? Što nisi rekao neću tvoju hranu? Što si pio ne sjebem trusta? Što si pio ne sjebem trusta? Jel za mnom se daš da igraš realiti? Jel za mnom? Glavu ću da ti otkinem. Glavu ću da ti otkinem kao vrapce. Pet dana znaš da imam pritisak, pet dana me maltetiraš ovde. Naočare, zavizni treba i boli me glava. Hleb nećeš da uzmeš. Hleb nećeš da uzmeš. Što Rafaelo jedeš koji k***? Što piješ u moju kafu koji k***? A hleb nećeš. Ja mamu. Ja mamu. Bog. Ta-da-da-da. Vidimo se kućo. Novi vođa. Uno, Luka Majčica. Viđamo se, Pablo, ljubite, brat. Pablo, ljubite, brat. Prvi mali budžet. Anđela Šparavalo. Anđela Šparavalo, bez obzira što je moja bivša djevojka što je izjavila da sa njezin blam, ona je moj izbor bila. Smatram da nisi u redu što se tiče roditelja, postupak koji si napravila, definitivno. Ovo sa Bojanom mi se niti male ne sviđa. Zato što samo sa strane Bojane želim da ona prizna tu ljubav prema tebi. Puši mi k***. Također isto. Beži bre. Normalno sam krenuo. Mrzim što lažeš. To mi se ne sviđa. Ako tebe smatram da moraš jako ovdje bolje da napraviš, da se udaljiš od Bojane. Što bi znači bilo bolje za tvoje roditelje. Naš odnos... Odnos se raskinuo. Nisam znala da moraš biti u vezi s nepoljubiš nekim. Sorry, izvini ako se te povredila. Zla si osoba, gledaš. Nisam znala da smo bili zajedno. Šta je problem? Zla si osoba, podla si osoba, gledaš da budeš u svakoj temi, guraš se na svako mjesto. Ti praktički govoriš ljudima da su pušači.
stisnite kako... Ti pušiš, ti mali meni svaki put, ja pušim... Mile, neka čavem da njoj si prvoj opšla. Kako da ne, to bi ti vole. Tako da to što ti kaže da sam ja pušač, evo super, baš me zanima. Ti si klasičan pušač. Anđela, kad je bila sa tobom u vezi, muvao si mene na ležaci pored Anđela. Kakav je to stavljeno? Još ja malo. Da, da. Sini, molim te. E, samo da, čekaj, samo da pitam nešto. Da li ti je tebi pričao da ima odnose sa mnom? Da. Pita, Luka, da li si imao... Nisam nikad rekao da sam... Ne, ne, da li si imao... Kako nisi? Nisam ti ja rekao da sam imao odnose sa njom. Kada je bilo pitanje, gledala da? Ti si to mene pitao. Kažeš da nismo u dobrim odnosima, mi nismo u dobrim odnosima. Jesam li ja fina, pa debi sa to izjavio, šta sam ja se digao i rekao? Ne, ne, pipaš, ja te pitam lepo. Pa nemoj se derat na mene, podijelio sam se budžet. Ne, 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 pitam te lepo, da li je bilo nešto više osim poljubca? Ne zanima. Gospodin, ali uopšte ti mene ne rožiš s time, ne rožiš me ništa s time. Mislim da ovo dalje. S tim mogu. Ajde, imamo da. Ja uznam 3000. Ne budući me, hvala, sve kamere snimaju. Odlično. Još da mi pocijepaš ovaj duks, što nisi uspala da mi baciš. Guraš. Naravno da ne. Guraš. Naravno da ne. Guraš. A naravno da ne. Guraš, daj 3000. Gde si? Daj 3000. Gde si, kulić? Daj 3000. Pusti 3000. Je li moguće da si takav materijalista? Je li moguće? Je li moguće? Gdje zlomiš mi prst? Budala. Ne lomim ti. Mogu ti mi za celu šaku, ne za jedan prst da vučiš. Daj mi 3000. Da. Budala. Sve je okej. Sklonite ga samo s mene. Da vrati par od budžeta, čovječ. Samo sa kamerom. Odmah. Ja se izvinjavam, oprostite. Ja sam rekao ja da se pomerim. Stanislav i Maja iz Laci. Stanislav i Maja su po trci ove nedelje. Na cigaru. Ja sam dobro. Evo, ja bi Jovanu Cvijanović izvijel. Jovana Cvijanović je omiljena osoba. I što mu zato to govore? Znači da sam ja loš izbor, to ti kaže. Da, to je najbolji izbor ovdje. Ja garantujem sam najbolji izbor za njihovo dete. To dobro kaže, najbolji izbor. Nikdo ne može da bude privrženi, lojalni od mene. Može to ovari. Teodora direktno kaže zboga na groba. Znači, kao normalan... Kaže ona večeras da je on od uvek to želeo da bude popularan. Ne, ne vjerujem uopšte to. Ona je to rekla i da je sam sebi napravio fan page. Ona sva priča da bi se dodvorila ša. Šta pričaš ti? Šta pričaš ti? Na tvom Instagramu, tvoj Instagram, Instagram za graditeljstvo, od kluba i fan page tvoj. Kako si ti normalna? Ja jesam, nemoj tako, ja jesam normalna. Ti si normalna, ja jesam. Moj brat ima mobitel, neka moj brat odde da mobitele kupa, ali nek vidi koje imam, šta imam na Instagramu. Tamo ne stisne šta imam na Instagramu. Možda si ti obrisao, kad sam bila tom... Ti si normalna, ti si pukla, majke. Ja nisam pukla, ja sam normalna. Imam moj Instagram, Instagram od kluba i opće graditeljstvo, nemam ja, nek vodiš govorca, vodiš te zranice. Imam si fanpage. Ti nisi normalna, ti si pukla, majke. Ja sam normalna, da, imao napravljen fanpage. Ima 3-4 profila, gledala sam i tome, bilo sam u šoku, šta je lik napravio samom sebi, fan page, ostala sam u šoku. Iskrena da budem. Ti možda pričaš da sam ja luda, da to si ti uradio, onda si ti luda ko si to radio. Ti nisi normalan. Ti nisi normalan. Ti nisi normalan. Kako ti ben bila mobitel uopće da si to gledala? Kako nisam, pa kad sam sve gledala što sam gledala. Sve sam videla. Ona kaže da tebi bilo bitno što ona Miona iz zadruge. U početku. Zvijezda, zvijezda. E, ne da mi se uopće o to pričaj. Daj majke, daj majke. Ne, neću. Evo neću. Kad si ušao sa mnom u Vesku, kad si došao prvi put za Beograd, kad si gostao u emisiji, onoj, koji je podcast, kad su te pitali za kim, za koga
si došla, sa kim si, ni ona iz zadruge. Ti si to meni tako... Imate, imate na ovome, na ovom YouTube, imate te sve emisije. Ne pričao si sa tim ljudima, u pauzi rekao si mi ona iz zadruge. Daj, sjed, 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 daj, tim Pantera, ove žigove, to nisu i tvoji poslali torte. Šta su ti tvoji poslali? Otkud znam? Ovo je ljudi jasno svima zašto cijela nacija želi razgovor. Evo razgovor. Ne znam šta su... Evo ga razgovor! Čekajte da čujem! Pritom ova, Milane... Ne, da ja čujem se. Milane... Sada bi moji slali mafine s tobom, si normalna, si realna. Ne, pitam politiku, šta su ti tvoji poslali? Otkud ja znam koji su moji poslali? Možda je brate poslao tortu od Pantere, a ostalo ne znam koji je poslao. Ali torta Pantera... A koju je kresao od Rona iz zadruge? Neću da pričam o tome koju... Si bio u vezi samo sa jednom... U šemi, kačket kad sam našla pored televizora, kad si rekao od koga, pričao si do tvoje čerke, pa si posle rekao da, to mi jedna ta i ta i pokazivao da si. Kako te vezima, ali to je bilo pre tebe. Okej, a je li to neka ženska osoba koja je bila u reality ovde? Da. E, si kupio pratioce na Instagramu? Jesam za tim jesam. Ne za tim. Za tim Pantera jesam. Za tim si kupio celu stranicu, svoje pratioce si isto kupio. To ne bi predlagate. Možete provjeriti, sve provjerite, pa imate Instagram, možete provjeriti sve što imam. Kako ti izgleda sad ona kad svađa s njim? Kao ljubavna svađa. Kao da su u vezi. I vratili smo se nazad. Sofija, jako me zanima kako vidiš odnos između Bojane i Anđele. Odnos između Bojane i Anđele mi je jedan vrlo konfuzan odnos. Moram da priznam da ja još uvek nisam došla do zaključka da li je to zapravo veza i ljubav. Mislim da je Anđela ima konfuziju u svom seksualnom identitetu i da se traži. Iz toga mislim da je još uvek nezahvalno da komentarišemo to. Mislim da se one zapravo svaka na svoj način i bore zapravo za tu vezu, ali da dolaze u konflikte između sebe upravo zbog te konfuzije u kojoj se nalaze obe, a pogotovo Anđela. A ko je tu opasniji igrač? Ko tu po tebi više negde manipuliš? Bojana. Bojana. Bojana inteligentnija je i mislim da je Bojana i tekako prošla. Mislim da je i vrlo ima onako socijalno iskustvo veliko. Mislim da je Bojana ta koja tu, da kažem, onako upravlja situacijom. Imali smo 1000 puta situaciju da Anđelini roditelji nju demantuju bukvalno na svaku drugu, treću informaciju koju ona iznese. Kako ti taj moment deluje? Da li je ona patološki lažov ili je neko ko je željan dokazivanja? Imali smo neke njene izjave, na primjer, da ima neku bogatu tetku i onda njeni roditelji kažu pa takva tetka ne postoji. Da li je ono prihvatanje u društvu da kao, e, ja sam bitan ili žargonski, ono, narodski, klinački, ja sam faca ako imam bogatu tetku? Pa vrlo moguće. Pošto je mlada. Vrlo moguće, ali ona je generalno u jednoj konfuziji. Mislim da ti njeni postupci, iako ih, mislim, ne treba da ih osuđujemo, mislim da ona u velikoj konfuziji i da onda iz te konfuzije često proističu i laži i da se te laži, sad to je već postalo ono patološki, mislim, zašto bi izmislio neko da ima bogatu tetku? Prosto, mislim da ona sad već i sama izgubila u tim lažima i da je... Mislim, to je najbenignije. Da, da. I mislim da generalno njoj potrebno takođe... Mislim, sad zvuči kao da im svima treba, ali zapravo svima nama generalno treba. Pa, Sofija, dođite svi kod mene. Ali da, ja mislim, da ću biti mesta za sve njih. Ali hoću kažem, generalno svima nam treba psihoterapija. Po mentalno zdravlje na prvo mesto. Kad vidimo te ljude koji, hoću da kažem, nisu ti ljudi ništa gori od nas, niti bolji. Samo što mi njih gledamo i oni su izložili svoje živote vrlo hrabro milionskom auditorijumu i prosto onda vidimo, tu je negde manifestnije kada neko treba da poradi na sebi, na svom mentalnom zdravlju, a u suštini svi treba da se pozabavimo s ovom. A jeste, zaista jesu učesnici zbog toga hrabri. Uvek je lakše bilo onima koji sede u udobnim foteljicama i skloni su da osuđuju. E, ja bih ovako, onako. I da pišu komentare na YouTube-u, da. Da, ja bi im rekla, kad se desi da neko od takvih koji tako komentarišu uđu, budu manje od makovog zrna, budu 7 days, izađu za 7 dana i toliko o tome. Dobro, idemo mi sad odmah na idući pregled nedelje, pa se vraćamo u studio.
Ja ti kažem još jednom, ne drkaj. Ja ću. Uvlačiš se u bulju. Tešila me da mi je na neki način... Podržavaš ga mene, nasisavaš k***. Šta ćeš ti od mene? Pitam te lako, nemoj da mi ignoriš. Nemoj da mi ignoriš. Nemoj da mi ignoriš. Nemoj da mi ignoriš. Lepo ti kažem, nemoj da mi ignoriš. Nemoj da mi ignoriš. Ajde sa mnom da pričamo tamo. Ajde sa mnom tamo da pričamo. Lepo ti kažem. Lepo ti kažem. Lepo ti kažem, ajmo da izađemo da pričamo. Ajde sa mnom da pričamo. Ajmo napolje da pričamo. O nama. Šta ćemo? Nećemo sada da pričamo. Ne, sada ćemo da pričamo. Ajde napolje. Kada se kraj bliži, da ide, ovako mi je pokazala zajedno s njim, da se uveru sve to, da ne može meni da veruje. Onda izađemo napolje da pričamo. Šta ćemo da radimo? Marko, sad ću ti kažem. Ne, sad ćeš da izađeš sa mnom da pričaš. Marko, objasni mu da ne želim da pričaš. Ne, sada ću da pričam. Sad puši mu kure, stop, ovde. Dok ćeš da pušiš... Ne želim da pričam. Ne želiš da pričaš, ne želiš da pričaš. Ne želim. Napravila si debila i najgoreg od mene. Ne želim sad. Najgoreg od mene. Ma pun mi bre, k***a. Nje i njega bre. Ja sam joj objasnila. Brate, nemoj, brate. Ne! Brate, svaki, nemoj. Nemoj to raditi. Materina više, smrdljiva. Ne, idem bre. Ma sedi, smiri. Mršu, p***. Materina više. Mršu, p***. Vrati, jakito. Idi mi daj prsluk. Brzo. Ti. Svarte bilo. O, si opasan! O, bravo! Bravo, ponašaš se kao moron. Bravo, budalo. Bravo, budalo, lomi. Lomi, budalo. Šta lomi? Bravo, izgrnuo si, gađa tu. Ne sam ja ovo probudila u tebi. Budalo jedna. Šta radiš? Praviš budalo od sebe. Praviš budalo od sebe. Ajde, smiri se, molim. A hoću da mi izvedu, a hoću da mi izvedu. Smiri se, šajde, molim da se smiri. Nema drugog načina. Marko, objasni mu, bude li izašao još jednom? Bude li još jednom izašao, došao kod mene? Nek mi ne dolazi, bude li izašao? Rekao sam ti da ide. Ne budeš li se unormalio? Neću se unormaliti, idem. Ako se ne unormališ i ne vraćaš, nećeš. Ne bude li se unormalio? Nemoj da mi je prišao više nikada u životu. Vanje usta! Nema načina da me izvedu, brate, hoću da izađu. Rekla, ako ti izvedu da se ne vraćaš, ne. Pa kad me izvedu, ne, ja hoću da se ne vratim, bre! Vidiš da ona hoće da se smije? Ma koj, k***, bre! Vidiš da hoće da se smije? Nasisava mene, k***, zbog njega, bre! Dobro, ne bi. Ne može da me vraća niko, bre! Nisam ja p***a, bre! Njemu puši, k***, bre, mi smije mi se sa njim! Kao reši, kao reši! Imaš dve godine! A ti sa tim kamenčićem? Ja sam završio, šta ti boli k***a? Stalo ti je do njega! Praviš budalo od sebe! Ja da u vašim pričama neću dočasno! Praviš budalo! Kraj! Pravi, Nenade! Još malo si zblamio! Jesam, blam, najgori! Gotovo! Potvrdi Vanjino, potvrdi njegovo, potvrdi sve! Kraj! Vidiš da hoću da izađem? Lepo ti kažem da neću da pričam sa tobom, ti stiskaš koranu i ložiš po sobi! Šta ću da pričam? Molio sam je, bre, za stolom! Molio sam je! Rekla sam da neću! Rekla je kurtono, reši kao! Šta ti pričam, bre? Ne, rekla sam ne želim! Šta reši? Neću da pričam! Šta reši? Da si ti nju rešio, je mislio. Ne, ona meni reši! Da kao ti nju, zato što si joj rekao da pušiš. Opet laže! Hoću da izađem! Oni mene rešili! Ja lažem, baš! Uvela ga da me reše! Lažem! Uživaju svoje iskrenosti! Idi, lova! Lova! Uživaju iskrenosti! Idi! Boli me k***a! Dan 208. Popušila ti ona k***a, bre! Jel ti jasno, mentolu, bre? Ti se ložiš na nju, bre, mentolu, bre! Ložiš se, bre, na nju, bre, k***a! Materina, bre, žvalava, bre! Govno jebe! Sad si mi opcala, p***a! Govno jedno, bre! Beži od mene, smeće jedno! Govno jedno, bre, k***a! Je p***a, materina, bre! Vi, evo, ti... Pa ložiš se na nju, brate! Pa ložim se, j***a! Naravno! Ložim se, j***a! Naravno, druže! Pušaču k***a jedan, bre! Šta ti nije jasno? Pušaču k***a, bre!
mentolu, bre. Znači, da nisi ni čuo šta je bilo, bre, nju braniš. Boli me, k***a, materina žvalava, bre. Samo psuje, druže, samo znaš sa mnom završila. Ma boli me, k***a, tebe, jel ti jasno, bre? Zaboli mene, k***a, majmune, bre. Ma zaboli mene, k***a, klošar koji jedna nauči da, nauči da se ponaša. Šta je, k***a? Završila sa mnom. Šta je, k***a? Sa mnom si završila. Šta je, sisice? Sa mnom si. Šta je bilo, k***a? Tako, si završio. Gađe. Dobro, sad će i u bazen će završiti. Gađe, p***e. Daj mi to. Gađe, sisice. Gađe, sisice. Sram te bilo. Gađeš, bre, nasilniče jedan, bre. Nasilniče, sam ga uzmesao. Daj mi korpova. Nasilniče jedan, bre. Ti oduzem, bre, sve da nemaš ništa. Ima, bok će, p***e, to. Budalo jedan, bre. Nema da mi se svi obraćaš, klošar. Šta je bilo? Kako si? Gde si me pljuno? Jesi me bačio na pod i pljuno? Glibo, glibava. Dobro, to je vjerojatno vredno... Provokatoru jedan mali. To je vredno honorara, sigurno. Ja ti prelazim, k***a ti više preći. Meni prelaziš. Opuši mi, k***a. Meni prelaziš. Znači, više sa mnom si završena za sadživo. Meni prelaziš, a? Jeli, što je kurac ne popušiš? Možda ga pušiš. Možda pušiš. Što ne popušiš kurac malo? Ovim tvojim popterima za to si najbolja. Hoću, jesam. Za to si najbolja. Jesam. Tako, e pa. Jesam. A šta si ti? Ništa, ja sam šmeker. Si pušač k***a, druži. Nek sam. Nijem ja od koga da iskulenam. Juš, što smo nervozni, Bože. Anita, ja ljude ne udaram. Ni ja. Ne možda me isprovociraš. Ni ja ne udaram. Ti pokazuješ sad ko si ti. Ja tebi ne dobacujem kad se svađaš sa svojim dečkom i kada plačeš. Pa ja tebi hoću. Ti meni dobacuj slobodno, ti mene ne možeš da isprovociraš. Polutke mene zanimaju, to da znaš. Ma da, ti si polutka. Polutke mene interesuju. A jučer smo ja i Terza imali toliko lijepu trač partiju. Samo on spava, ja mu kažem doću za 15 minuta. I vidim on spava. Ja ovako gledam, a vidiš njemu okice. Prešla. Moram se ja odvojim od tebe da si pokrivena. Ne vidite da smo pokriveni. Da, pa brate, uzela svoj organ i pokrila se i rekao tako da pričam. Ljudi, da ti kažem, posle žurke večeras, pazi se. Jel da? Mogla bi prvi put da se sredim za žurku nekim minjakom. Sreća, spavam, vode branima. Slušaj, ja, mogla bi prvi put neki minjak da stavim, a? Večeras bi mogla da izgrnu. Skuđa se jutro. Jesi s njom u vezi? Da. Evo, okej. Jesi s njom u vezi? Ja volim kad je šabako siguran. Pa je, valjda. Ja volim kad je šabako siguran. Ja volim kad si tako siguran, Kali. Ali on nema u sebe oficira, a ne... Ma samo se ti opusti, Mićo. Samo nema mobilizavanje. Sad će vojsko oko sebe, nećeš joj pričati. Izvini, nećeš joj navesti na to što želiš. To samo da ti kažem. Ali ja kažem, jesi ti tu priču. Jedini u pravu kad su napadali, hoće da stavi izolaciju sa bivšim dečkom. Tačka kraj. Tačka kraj, okej. Ja je branim jedini ovde. Tvoja djevojka nije raskrsta pišni kralj. Nisam, ali nisam kao raskrsta, ali je to i to sveso da se obratim direktno da povrčam. Dobro, jesi u vezi? Nije, nije raskrstila, ne nade. Nije raskrstila, nije pričala. Ali bio i vas u šemama i u vezama, brate. To što nije ovde na TV-u bio je. Jeste vi bolni? Nije to istina. Ova djevojka ima dečka. Da. Nije on bio bili kočena. Jesam, jesam. Jesam, jesam. Nije raskrstila. Milana, kako možeš prebaviti? Znači, mi smo zajedno. Kako možeš? Ajde, od sutra ti ja šetamo, isto blegošta. Eto, mi smo zajedno, mi smo srećni. Ne, on je bilo, on ima na opor. Pa pomići smo mi zajedno nas troje. Mića priča smo mi zajedno. Mi sa zajedno imam i dečka, i da on ima dečka i devojka. Ne razumijem. Pa kažem, Mića, ovo nije normalno. Vratili smo se nazad, poštovani gledalci, mnogo interesantnih situacija, ličnosti, ljudi, karaktera, ali jedna od situacija koja je zatresla zidove Bele kuće jeste odnos između Milice Veličković, Terze i sada je tu opet neka trojčica u pitanju, uletela je Tamara TikTokerka, njihove svađe, toliko izgovorenih ružnih reči. Milica smatra da se Terza loži kako oni to voli, da izgovore na Milenu Kačavendu, da se zbog toga svađa sa njom. Onda su ušli u ozbiljan konflikt i u trenutku kad su raskinuli, ali znaš ti naše parove u eliti, u raskidu su 15 minuta ili jedan dan sutradan se pomire i u tom ludilu kad su njih dvoje raskinuli, Terza ti prevari
Milicu sa tiktokerkom, sa Tamarom. Ona ti uleće tamo na žurku i kaže, jeli ti mi glumiš drugaricu, pa kako si, šta se tu dogodilo, jer se ti svo ovo vreme negde ložiš na mog dečka, a onda su i dalje ostali u svađi, ali negde u čitavoj toj priči Terza kaže da se poigrao sa Tamarom, da li se poigrao ili nije, kako sad to jedni i drugima po porodici, majka ti ovakva, tvoja familija onakva, prenao si mi ovo i ono, rekla si mi ovo ili ono, kako taj trougao sada? I te strasti, i te emocije. Mislim da, iskreno ću ti reći, apsolutno, sad spomenula si mi tri osobe, ne znam niko koje, nisam ih uopšte primetila. Vidim da si mi ovaj posljednji skandal promašila, vidim da si putovala, zato sam onako, znaš kao kada avion kruži oko Nikole Tesle dok ne sleti, zato sam ti tako opširno postavila pitanje, zato što znam da znaš sve likove, ali da nisi upućena u situaciju. Ovo su za mene sve novi ljudi, da, ali jedino koga sam prepoznala iz tvoje priče je Milena Kačavenda, koja je generalno žena ispala veoma fatalna ove sezone i nije, koliko čujem prvi taj momak Terza, da je baci oko na nju. A da li je ona fatalna ili po mišljenju drugih takmičara iz elite, maliciozna, kažu da ne voli mlade lepe devojke i da je mirođija u svakoj vezi i da im je svima sporadično zabiberila čorbu u njihovim ljubavnim vezama? Milena je žena koja apsolutno nema ni jedan razlog da bude ljubomorna na bilo koju od tih devojaka, jer koliko sam videla, Milena je žena koja se bavila modelingom profesionalno i stvarno izgledala sjajno i ona i sad izgleda svoje godine sjajno. Ali hoću da kažem, da ne pričam koliko je više prošla u životu od svih tamo devojaka zajedno i zapravo koliko je uspešna i tako dalje, ali nebitno je sada to potpuno. Hoću da kažem da Milena definitivno zna na najjednostavniji mogući način sve njih da isprovocira i tekako ona uživa u tom realitiju i tekako ona zna šta će koji potez da napravi, u kom momentu. I to radi vrlo lagano, vrlo prirodno. To smo mogli da primetimo i kad je ona bila van realitija, kad je dolazila ovako u emisije kao gost, ona je, iako nije bila u realitiju, uspevala svim tim ljudima koji imaju veze sa realitijem da prosto da napravi situacije kako njoj odgovaraju. Tako da mislim da Milena i tekako zna šta radi. A što se tiče ovih momaka i devojaka, mislim, samo iz ovog što si mi ti opisala, pošto ne znam ko su, znači definitivno nisu jedni od glavnih uloga ove sezone, ali da, definitivno, mislim, još jedna u nizu reality trouglova koji očigledno bezuspešno pokušavaju da naprave tu neku zanimljivu situaciju, jer čim evo ja koja pratim reality nisam uspela to da ispratim, znači da im baš nije uspešan taj moment. Jer taj nekako, taj ljubavni trougao je postalo kao neka opšta formula za ostajanje u realitiju. I kao imam osjećaj da svi oni to sad svesno rade. A to, mislim, kako da kažem, već je postalo dosadno. Dobro. Idemo, dragi gledaoci, odmah na idući pregled nedelje, pa se vraćamo da dobijemo još komentara od Sofije na temu naših takmičara iz elite. Neinteresno, nema da se valjaš, što se valjaš tu, druže? Zamisli ja go da se skinem i da se valjam onda, druže. Da se valjam ja go? Da se ja valjam go, druže. Šta radiš kada je topo? Ja te pitam, je li ja da se valjam go? Znam se, gde ćeš da ideš gola, druže? Na bazen, neće da ideš na klupu, sigurno ovdje, druže. On bude na bazenu. Pa što, to je na bazenu, druže. A neće da dođeš na klupu, sigurno da se valjaš ovdje. Na klupi nisam se valjala. Neću da razmišljam o tome uopšte. To je to. Možda se smeješ koliko god daćeš, upravo sam 100%, druže. 100% sam upravo. A čekaj, dođi vamo, dođi vamo. Šta? Šta znači i dalje staje godine? Sprdam se, druže. To je bilo pred 3 godine, brbe. Pa sprdaj se. Sa mnom nećeš da se sprdaš. A on kao dalje bio i se. Ja, lažeš. Ja razumem. Odlično. Lepo sam ti rekao sve. Što ću da idem, gde mi treba? Što je bilo? Ne. Zato rekao sam ti, druže. 40 puta ti kažem da ustaneš se, ne valja mi. Zato što se sprdam, druži. Lepo se izvini što to. Lepo se sprdam. Lepo se sprdaš? Da. A ja kad se sprdam, onda je problem. To nije sprdnja, druži. Jeste sprdnja.
E, dobro. Druže, vidi se šta radim. Šta sam ti rekao ja za nju? A tebi je to problem? Ne, nije mi to problem, nego sve mi je problem. Znači, to ti je problem. Tako je. A to ti je problem, reci. Dobro, što ti prođemo? Pa nećeš ti nigde. Pa nećeš nigde, brate. Nećeš nigde. Moguće to radiš? Ne znam. E, moguće to radiš? Više kontakte si neću dozvoliti. Šta je vama? Bravo. E, moguće to radiš, brate? A si smiješ, brate? Siske mi smiješ. Moguće, brate, da si ti moj drugarici, ti se ljubiš s njima na blizu. Ja se nisam poljubila. Nego on je mene pokušao poljubiti. Poljubio si je? Ko? Ti nju. Šta radiš ti? Ja si je poljubio? Koga si udrla? Jesi je poljubio, brad? Koga si udrla? Jesi je poljubio? Ko si ti smeće? Jesi je poljubio? Nemoj, ajde. Daži. Upravo je, ajde, idi kontra. Pitam te. I? Jesi je poljubio, pitam te? Da. A što si to radio? Da što me ne zanimaš više. Moguće da ti mene ne pušaš 2%, brad? Ne, puštim te. Što te puštim? Sam ja pušao š***. Jesi je poljubio, stvarno? Sam ja pušao š***. Si je stvarno poljubio? Sam ja pušao č***. Jesi je poljubio? Jesam. A što si to uradio? Neću ga dirati, brate. Nemoj da samo me guraš. Što da mu se obraćaš? Tako je, da ne može se obraćaš. Moguće da si to uradio, brate? Ajde, bre, pali, bre. Jesi to uradio? Jesi je poljubio, brate? Jesi bila tu? Poljubio je tu, ovde sad nisam videla, bila sam poljubio je usta, brate. I šta? Ništa, i tu je poljubio isto. On joj prišao ili šta? Kako bi? Pa no, ne, on je njemu prišao. A ne znam, nisam ja tu, ne mogu da... Znači, dva puta je poljubio. Pa poljubio je, brate. Kako, objasni mi šta je bila? Prišao, brate, i poljubio. Znači, ti si videla? Ne, nego ona tako mi je rekla. A dobro, ovde? Tu je poljubio, te usta je poljubio, ona okrenula obraz. Ne mogu da kažem kad nisam. Ne znam šta mu je. Koliko jesi ti jadan? Šta poljubio? Poljubiš da je mrtav duš. Koliko jesi ti jadan? Aj sad uvati ubiju. Nek mi ga puši mama, jel? Al' tako će se... Ajde, nemoj se sad kurati. Ne, bre. Šta ćeš ti, kurvetina? A ja kurvetina nisam. Ti si? Ne. Ona je izmakla, brate, Milica. Ne. Ne, mene ne upleću to. Ne. Nemoj, pa to ti ja kažem. Ljubio sam jedrom, nikad kao tatatat. Zaljubljen sam bio, zaljubljen i mlad. Ljubio sam jednom, nikad kao tatatat. Zaljubljen sam bio, zaljubljen i mlad. Ljubila me žena ta, vatrena. Voljela su srca dva, ranjena. Devojka mi se ljubila što se ljubi sa drugom ribom. Znači, ako si stalo da si sa mnom u vezi, nema šta da brineš. Munja, ček da ja sam ustanem, Munja. Predu, sam.
Moraš sići čovječ, čekaj. Ljubio sam jedno! Kaže, baš u vrijeme kad je tuga srce snila kej. Šta slaviš ti? Da. Ti imaš ovu devojku? Ne lupaj, ljubav! Što ti poljubi Jovanu pevačicu na Blic? A? Što ti poljubi Jovanu pevačicu? Kad? Jovana, jel te poljubio Terza? Što ti poljubio ovu pevačicu? Šta Patrica, šta? Da si poljubio ovu pevačicu? Nemoguće. Ljubio sam jednom! Nikad kao ta-ta-ta! Zaljubio sam bio! Zaljubeni vlad! Ljubio sam jednom! Nikad kao ta-ta-ta! Stani! I da ne bi čas ili časa toliko toga se interesantnog izdogađalo u eliti, idemo mi odmah na idući pregled nedelje, pa se onda vraćamo u studio. Dan 209. To sam ti ja rekla. To ti je kad ljudi pocijene nekoga. Ma nije te niko pocenio, nego Ne. Oni. Oni su misli da sam ja taj najedna. A šta si ti za nju, brate? Institucija. Ti si za nju institucija, brate. Si luda. Koliko godina ti imaš? 30. Amo, brate. Ti si stari od mene 4 godine. Mm. Kako je možda? Zgadila si mi se. Zgadila si. Kako možeš to da uradiš? Ali mogu. Mogu, ja to mogu. Kako možeš meni da uradiš? Što ne mogu, brate? To ne mogu kad me ponižavaš, ali mogu, boli me, družeš, dalje pola, dalje 5 godina. Pišaš se ti po meni svaki dan, kako možda se pišaš po meni svaki dan? Jesam folirat, jesam folirat sam s tobom, da. Kako tebe nije pred sramota da me svaki dan ponižavaš? Znači ti si plakao? Pitam te, reci mi, kako mi nije ti žao da me ponižavaš za stolom svaki dan? Pa šta radiš? Što si radila to? Ode mogu ja tebi to dure, pomiri se od mene, ne zanimaš me, druže. Stani. Iz života mog, druže. Dobro, stani. Neću da pričam s tobom, gadiš mi se, druže, gadiš mi se. Život si mi uništila ovde, pomeri se od mene. Pomeri se, neću s tobom da pričam, gadiš mi se. Znaš da mi se gadiš osoba? Gadiš mi se, od zadnjih 2 mjeseca mi se gadiš. Od kad mi haos praviš ovde. A ti meni nisi pravio. Boli me, druže, boli me. Što si plakao? Plakalo mi se, zbog druge devojke plaćem, ne plaćem sigurno zbog tebe. Ko je? Tebi plakao kad sam bio. Sedi tu. Evo sedi, samo sad dobročno, neću pričati više s tobom, veruj, brate. Brate, ne zanimaš me. Dobro, ono sa Majom kad si mi došli rekao... A i tu sam radio, brate. Sviđala mi se, da, Maja, šta je problem? A što si se zaklio u luku da si lagao? Ovo nisam se zaklio. Nisam se zaklio. Zaklio si mi se luku. A pusti me, čoveče, nisam dobra, pusti me, pomeri se. Daj, bre. A moguće još je lego u drugom devojku u krevet? Normal sam lego. Leću ću sva i večeras, i sutra i preko. Znači vezi se. Normal sam u vezi. A vezi se? Sada sam fantastično. A u vezi? Se specijalno dešava, posuđali smo se preko. Mamo, ja tebi, mala, čula? Jesi u vezi? I rekla Dugarice da ćemo s*** kad izađemo. Jesi to rekla? Jesi u vezi? Jesam, sve znam. Pa eto. Sve znam. Sve ti Dugarica? Sve znam, jesam. Ja ti kažem da je nije bolje. Uši, mamo. Ja u vezi. Jesi u vezi? Hoćeš priču da me vede? Nego ti malo pre... Ja mamo, ja u vezi. Jesam u vezi. Šta je bilo? Ono na blizu. Učinu. Ne. Odmah sam u vezi ušao. Brš. Ne. Jesi u vezi? Što vezi, drugarice? Ajde, ne vezi. Što vezi, drugarice? A? Dobro jutro. Kako se loviš na mog dečka dok si sa mnom dobro? A? Ništa, nešto komentarisati, nemam potrebe komentarisati. Kako hoćeš da ostane duže u realitiju?
Eto vidiš kako. A? Eto vidiš kako preko tebe. Preko mene nećeš, ja vas neću komentarisati. Eto, onda dobro. Onda još bolje, onda ne vidim problem nigdje. Pa pitam te, kako ne vidiš problem? Dobro si, sa mnom ložiš se na mog dečka, objasni mi to. Mico, aj smaraš. Ozbiljno ti kažem. Ja tebe pitam. Nisam raspoložena. Što nisi pa bio te dečko sinoć u krevetu, a ti fina i poštena. Popričali. Žalavili se. Hvatali ispod pokrivača. A? Ti drko? Ili ti njemu? Ne. Što si prostavio? Ma neka, ne ložim se na te provokacije. Jeli, kako si ti fina? Aj poljubite se jednom. Ti ćeš mi kaš. Aj poljubite se. Vidiš mi ne hrano, nosi se ti neka sve. Ne, idem sve da odnesem, preniću kad se vratim. Nosi sve, druži, ne zanima. Neću sve. I vređala će sve kada prođe, ne znam koji dan će ti se svidio, da će ti da budeš tom osnovu. Neću da budeš ti ovako, ne lepo s tobom. Pa daj, brate, ne znam. Ali ja sam, o tome ti ja pričam. Strofa živa, brate. Što katastrofa? Šta je problem? Ona koja u divinčugu je... Jovana je kurvar, to. Ma nema veze s tim. Ima, brate, ima. Ti si u duši, takav u duši. Moraš da je to je to. Ne možeš da je jednu, moraš da je sve što hodila dve noge, verovatno. I to je to, ti si takav. Tebe je to priroda. Tebe je to priroda. Devojko, tebi se ovdje svidjela četiri različita tipa, totalno muškaraca i žene. Ti pričaš nekom, da li neko može svidi ili ne može? Što pričaš? Šta mi te je Boraš malavio, to kaže da te je bilo. Šta te boli ovo? S kim si ti bio? Hoće da pričamo o tome? S kojim kurvetinama si ovdje bio? Tako da pričaš. Jesu, brate. Nemoj da pričaš. Jesu, brate. Jesu. Nemoj da pričaš tako. 70% od ovih kada... Ja vređam tvoje neke bivše partnere. Sam neku ružnu reč za bilo kod tvojeg bivšeg dečka. Nema pričaš tako. Nebitno, boli mu, nećeš da pričaš da su hudre. Znaš, pričaš je... Pa ne možeš pričaš tako. Pa ne možeš da pričaš tako, jesi debil, brate. Pa ne možeš da pričaš tako. Rekao sam ti jednu stvar. Ne možeš predamnom da pričaš o mojim bivšim devojkama, o mom poslu, o mojim partnerkama i poslovima. Ne možeš. Ne možeš da pričaš o njima da su kurve. Pa dobro, to je moje mišljenje pre tebe. A ne možeš da pričaš dok sam ja pored tebe. Ne dam ti. A ne dam ti. Ne dam ti da kažeš za bilo koju da je kurva. Pa ideš šeti dok ja pričam. Nije bitno, brate. Ne možeš pričaš takve stvari, ne poštuješ mene onda. Uroše, molim te, evo molim te. Ne. Majo! Majo! Ajde daljite se, daljite se. Sram te bilo. Sram te bilo, sram te bilo. Šta je promocija? Sram te bilo. Kako ste jedna loša osoba, sram te bilo. Uroše, šta ti? Ja sam u šoku, Darko. I ja. Ne znam što vam kažem, znate da je ovo kršenje pravila, da ne treba na ove razine da rešavate vaše međuljudske sukobe. Ja da ne provociram, ja tražem da se jedu. Ja na kapiju. Da, rekao si mi da te poslala ona da me provocira. Ona mu je rekla, idi mi donesi posteljinu. Ja tražem posteljinu za nove dane. Ne znam ja šta je on radio tamo, ne znam, evo ne znam. Što se me, samo se omakni. Sve si pomazala, žel, sve. Ja, Darko, izvinjavam se. Izvini se, gledala se na isi gadan. Jedva čekam da uzmem pare. Tvoj fan, pa pogledaj se na što ličiš. Nakazo, nakazo bolesno. Ajde, nakazo. Nakazo. Ma neka će. Da, neka će. Kako bi se osao svojom ženom jednom? Neka će. Kako bude popričao? Neka će. Šta će ti ona drolja što je radila kao prostitutka sa moje tačke? Hvala. Ubujena. Što je nosila kofere? Ovo kuša. Znam koje. Da, koje. Kao da si startao u kutu izlaži? Hvala. Skrini muslima. Da. Asmin, gospodin. Stala nastup. Jes.
Zgužio se. Jedino, eventualno, ko Sita se zauzme sa tebe, ako se vidi ti kažem četvoro dece sa četvoro različitih muževa, upitno. Da. Vrlo upitno. A sad idem da popušim jedno, a ti svi se odboru cigare. Ajde, ajde, samo popuši, to je tebi naj. Pušim cigare, to je tebi naj. A ti se... Sam reći mi nabijaš. Nema tebi spava. Ti si mana. Da, baš te se boji. Ne bojimo te se. Ne nabijaš mi tortu u facu. Baš te se boji. Najviše vaša žrtva. Dragi gledalci, idemo na sledeći veoma interesantan prilog. Šta, da li si noćas namerno onako vidno u krevetu zaskočio Mionu da bi obeležio teren zbog Stanislava? Misle i na jutros. Glupost. Nisi do sad onako? Kako misliš obeležio teren za Stanislava, da mu ja da dođem? Pa kao da mu kaže neko da ste i bili intim. Nisam ja nju zaskočio, nego smo u zanosu, nas dvoje. Ja sa mojom djevojkom ležim u zanosu. Pa rekao je to. Pa rekao sam u zanosu i rekla je da ne valja. Šta sam rekao? Pa ja sam to rekao, slušaš? Na pitanje. Sedite na ušima. Na pitanje. Pa ona kaže da sam pogrešno rekao. Prvo je pitanje. U zanosu. Nije... Ja sam debil izgleda. Ti pričaš moje reči. Ne razumije. Pa, ne, pa ponavljaš moje reči. Ali tvojoj drugarici ne odgovara. Zanos. Ne, ni zanos karosa. Odgovara pitanje. Zanos. Ljubav. Pitanje ne odgovara. Ne pasci. Da me... Što se ljubim s devojkom u krevetu i to smeta sam. Ne odgovara. Ne radim. Ja tražim ovdje. Ja sam rekla da mi se ne sviđa pitanje. Kao i kad se meni ne sviđa neko pitanje. To je tebi, ja kažem, nije to tako na osnovu pitanje. Rekla je zanosu se ne sviđa. Ok, možda rekao mi za pitanje. Mićo, možda rekao mi. Kako je glup. Ajde, ludi oko pitanja. Ne branim, ja samo kažem. Rekla je zanosu se ne sviđa. To si rekla, Miona. Nemoj da izvrćeš reći. A ja sam rekao u zanosu sada. Nije to nego u zanosu sa svojom djelom. Dobro, volimo uvajte priče. Ali ja mišljam da će vam nije pitanje. Ti mišljam da je pitanje. Da li mišljam da je ovako? Pitanje za tebe. Da li mišljam da je to pitanje sad bilo za nju? On je korektno. Mićo, pitan te. Brani je loš sam. Brani je, idi p***. Šta znači ti? Brani je teritorije. Šta onda tebi kućam? Kada sam stvar, ima biti zanosan. Mićo. Stani! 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 Baterinu više! Da bi malo možemo! Zapišavanje! Mićo! Dobro, tako onda nije normalno. Tišina sad! Ne, ne, ne! Mićo, tišina! Šta braniš? Jel sam lepo rekao? Šta me karaš celu noć? Ja ti govorim da je pitanje loše! Ja sam odgovorio šta ti umjesto mene, bre! Ja govorim za pitanje. A što? Rekom, mamu! Usta! Šta je briniš? Ja pitam o pitanju. Ja, da, sad da. Udari Terzinu, devojku. Aj, sad ovako najbolje se reaguje na glupa pitanja. Nisi ti najgori, ne može niko napravi najgore go tebe, ti nisi najgori. Ne se slati, podržava matoru kumova! Ne. Ne, niko ti nije rekao da si ti najgori i ne može napravi niko najgore go tebe, jer ti nisi najgori, to je tačka. Smiri se, popušimo cigaretu. Pusti me, Žaki! Neću, čutaću, samo pušimo cigaretu. Pusti me, drug, pusti me, molim! Dobro, puštajte da ne budeš sam. Brate, razbio mi glavu sebi, pusti me! Smiri se, polako. Pusti me, bre, molim te! Ko Boga, bre, loše sam, pusti me! Ne diram ti, već te... Da pušiš, da ne budeš sam samo, smiri se. Stiš da se ona igra, jel vidiš ti da si slepa? Ovo, ja ću, dobro, nećemo ništa da pričamo. Nećeš, polako. Pa ja sedi tu, sedi ovde, dođi sedi, ali tad da se uvalimo na to tu. Kako nije sramota više, bre, ovoga, bre, brate, mili, bre. Ispravite od nje, šta je ovo, bre?
popravi, ti nisi najgori. Šta pričaš ti to? Ko je rekao si ti najgori? Ti bre normalan. Ajde, odjebi, bolestice, ne obraćaj mi se, psihopato. Mani me se. Ne, evo, ova tvoja došla provocija. Yes, yes. Prco je, dođi bodyguardu. Ona došla, nego si ti došla. Ma, ajde, ona ide za mnom. Svaki put uđemo i ona dolazi. Sad mi se prvo obratila. Goba, sad, goba. Majko, kuni se u dete i laži. Klela si ti, Marija. Nema veze, u dete nisam mislala. Htjela si biti a neće čovjek da... To je to. Ti od Alibabe davno. Pa nema veze. Da, da. A moram priznat da je Stanija dama za tebe, ona barem ne psuje. Nema a želiš da budeš Stanija kao i ona. Stanija, volim te. I furaš se na nju jer je ona ljubavnica kao i ti. Ljubavnica Zame si ti. Zamisli to uzeti najboljoj drugarci muža. Ljubavnica I si ti. I bučkat se su pa bazenu Stanija. Pa bolje nego da orgijam sa sestrom. Dokazat ćeš to na sudu. Muž, sestru kako on kaže. To ćeš dokazati na da, sudu. Da. Ajde, marš u tvoju mišiju rupu. Jo, voljela bi ti tamo da budeš sada. Aha. Voljela bi, ali ne možeš kad papaš sva govanca i imaš herpes, žao mi je. Godine, kurvetino kriva. A? Sa tim u petomažima WC šolji jedeš. Rumunske Šta još maturantkinje sad? Od 15 dinara. Mrš! Dan 210. Kako se budeš ti znao pitao, onda možeš. Naravno se pitam ja za svoj život, da li ću biti s nekim ili ne. A pošto se ne pitaš samo ti, kao što ti nisi samo pitao da li ulazimo u vezu ili ne, onda se ne pitaš ni za ovo. Ti si meni sve svašta spričao. Ti si meni jutros u krevetu sve svašta rekao. Nije tačno, nije tačno. Ti ćeš meni da određuješ šta ću ja da radim ovdje? Pa neće ti meni. Pa ja ti ne određuješ. Pa ne pitaš samo ti. Ne pitaš samo ti. Naravno da se pitam ne ja. Ne pitaš samo ti. Jok, ti ćeš da mi kažeš da ću budem s tom uvezi ili ne. Kad se me tebi interesovalo, da ti sad zanima kako se osjećam. Završili smo. Ja ti pitam da sad srećen? Ne. Jel sad srećen? Ne. Nisi? Zbog čega? Zbog tvojeg ponašanja. Bob. Tvog ponašanja, pravda. Ne, zbog toga što si dovela do toga da raskinemo. Ti si dovela do toga, jer nijedna trenutka nisam htio ništa provodiš zbog mene. Nijedna sekunda nisam htio provodiš jednu stvar zbog mene. Jednu stvar. Nemo ti više ja šta da tražim, o čemu da pričam. Da, imamo. Svega što si rekao, ne. Šta si ti meni rekao, bre? Šta si ti meni rekao? Da nisi normalna. Da sam polerant, da sam bolestir. Matera kojim budeš predala paka od života i da si bolesna. I? I? Ja sam rekao. I? To jest tako. Šta i? Ti si meni rekla da sam lažno s tom vezi, da poliram. Ti si meni rekao da sam tolerant. Da. Ti si meni rekao da sam tolerant, ja tebi ne. Sve. Ja sam se pošteno borio za tebe, 3,5 mjeseca, svađao sa svima, branio ti brata, ja ne poznajem ni tvog brata, ni tvoju mamu, ne znam ni tvog bivšeg muža, ili tog s kim imaš dete, ne znam ništa, ja sam sve to branio, tebe branio, ja bio tu nisam. Za tebe, ponašao ja se prema tebi nisam. Lepo, koji je ja meni, ku, koji su meni ku** životu tvoja braća, da ja branim ovdje da skačem, ko? Ne znam šta ti hoćeš od mene. Ništa, ne želim ništa tebi. Ja, ti je kad si bilo meni dobar, ja sam 100 puta normal, bolje. Ma nisi normal. Ja sam 100 puta bolje, ja tebi tražim jednu stvar da provodiš. Ma ne znaš da ceniš ti ništa. Ti nećeš da provodiš jednu stvar koju mene muči. Nezahvalna si, ne znaš da ceniš. Ti nećeš jednu stvar da promeniš. Ne znaš da ceniš, ne znaš da poštuješ i nezahvalna si. Ne znaš ni ti. Okej, evo. Ja ceniš ti što sam se ja promenila ovoliko sam tebe. I nismo jedno za drugo. Ovo menjala si se zbog sebe i zbog mene. Ne, više sam se zbog tebe menjala. Da, džaba mi da ja to cenim kad ti dođeš i kažeš mi sve najgore. I ti si meni rekao isto sve najgore. Jesam, otela si to materno, izređao sam ti. Jesam, izređao sam ti, da. E pa šta si bolji od mene sad u ovoj situaciji? Bolji sam mnogo. Ne, nisi. Mnogo. Ne, nisi. Mnogo. Ne, nisi. Dobro, nemoj da budeš sa mnom, ja ne želim s tobom. Ja sam ti rekao, pa ja ne želim s tobom. Ja želim s tobom. Pa ne pada mi na pamet. Ja želim s tobom. Ja s tobom ne. I vratili smo se nazad. Sofija, kako ti ove sezone deluju Marko Đedović i Lepi Mića, s obzirom da su oni glavni komentatori u realitiju? Nekako je ono što je
specifično ove sezone za njih jeste da umeju i da pronađu zajednički jezik. Uglavnom su onako... Bili na različitim stranama. Yes. I je konačno da me neko pita za Lepog Miću i za Đedović. Oni su zanimljive tako ličnosti, ali od njima se nekako nikad se oni ne dovode u pitanje, zato što prvo... Oni se podrazumevaju da su dobri i da sve komentarišaju, da su prisutni, ali nisu akteri. Lepi Mić je... U smislu da njihove živote njihove dešavaju. Stalno realitiju. I mislim, to je njegovo zanimanje, to je deo njega. On ne bi sigurno bio tu toliko dugo da nije interesantan publici. Još je najavio reality penziju. Kako li će izgledati u perspektivi reality bez Mića? Ja mislim da laže. Moramo mu neku bistu, neku statu tamo Lepog Miće podići. Jednostavno, to ne može, mislim... Ne može da to... To je nezamislivo. Prosto, meni barem je nezamislivo. Pa, vidi, postoje ljudi... Mislim, reality je koncept i generalno tu postoje različite uloge. Neko mora da ima ulogu skandal majstora, neko mora da ima ulogu animatora, tako isto neko mora da ima ulogu komentatora. Odlično je što imamo dva polariteta, da kažem. Imamo Đedovića i Lepog Miću, iako ove sezone nalaze zajednički jezik. Mlađu i stariju generaciju. Tako je i generalno oni su do sada uvek bili na različitim stranama. Iako su sad naši zajednički jezik, oni su i dalje potpuno različiti. I vrlo interesantno da imamo i tako neko koji sede svaki na jednom kraju stola. I to je vrlo interesantno zato što onda imamo kao ping-pong. Ako dođe do neke rasprave, imamo jedan tabor, drugi tabor i kao da se prebacuje ta loptica i što gledalcima održava pažnju. Pritom moram da prokomentarišem Marka Đedovića kao ubedljivo najinteligentnijeg i čoveka sa najsuvislijim komentarima ikada u realitiju, po mom mišljenju. I čoveka koji, tekako, on nije samo jedan suoparni komentator. On je čovek koji, tekako, zna i da onako namesti situaciju, da se umeša. Šta? On je mozak, bukvalno. On je mozak, on zna i da se umeša, tako i da treba i da isprovocira. Vrlo interesantan jedan čovek. I ako mogu da kažem, ove sezone je moj lični favorit. Wow. Da. Lepo. Idemo, hvala ti na ovom odgovoru. Idemo odmah na idući pregled nedelje, pa se vraćamo nazad. Ti si uništila sve. Ne, ja kad ti kažem stanje, nemoj tako da se ponašaš. Ja to prihvatam, ja to nosim na svojim leđima, to je to. Nije to. Ne, to jeste. Ne, nije. Jeste, ja sam uništio sve, eto, tako sam želao da uništim sve i to je to. Eto, i sad srećna, zadovoljna. Ne, nisam srećna, nisam zadovoljna. Nećeš nikad ni biti. Ti nikad nećeš biti srećan i zadovoljan dok ne budeš promenila suštinski svoj mozak i svoju glavu i svoje telo i svoj duh. Nikad nećeš biti srećan. Ništa ti, niko ti ne odgovara nikad. Odgovara ti samo iz trenutka u trenutak da imaš ka tebi odgovara neko. Odgovara ti jedan dečko, pa ti drugi, pa ti onda odgovara žena, pa će ti odgovara sutra opet neko tamo. Ja ti pričaš sve ovo što se dešavalo. Naravno, naravno, zato što si, pa to si ti što se dešavalo u tom životu. Ovo što se dešavalo u mom sam ja. Pa ti ja kažem. Postoje stvari gde je Anita prisustvovala sa mnom, gde imam dokaze, gde me je ona savjetovala za neke stvari kad sam ja to rekla, ona je ćutala. A iznosi neke druge stvari budalaštine. Samo ona i ja znamo. Mene Anđelo ne boli. Mene ne boli više ni ona, ali me nervira. Što si ti kao, sad ćeš da si ti kao opereš od mene kao ovo ono. Što si ulazila, bre? Ako je sve tako, ako će da mi zamere svađu i marketing, šta si ti, ženo Božija, radila ako si sve to znala? Šta misliš kako će Anđelo podneti taj pritisak? Ma, brate, Anđelo će podneti, zguraće do kraja. Anđelo će zgurati ovo do kraja. Ona blatila dečka, izvini, molim te što pričam, i ona. Ona blatila dečka kao on je bio s njom zbog zadruge. Ajde, ne lupetaj, molim te, bre. Bože, sačuvaj, sačuvaj. I onda bude, znaš šta bude? Bude, ti je loše komentar, ja je loše komentaršim, zašto je ne volim. Koga ona interpola? Ne voli nijela mene. Mene ne interesuje. Ona je ozbiljno, da. Pričam objektivne stvari, čoveče. Ne pričam objektivne stvari. Pričam, brate.
što mi nisi. Da li smo tamo bila nesrećna, ne znam. Da li ti slobodu, ali ti ne dam slobodu. To je ta priča, ja znam. Mene, niko ne može udariti to što pričaš. A ne, da je bilo ne, pa nije ostalo sam. A je dva, tri puta kad sam bila u Doboj, svoje trebao dođe po mene. I dva puta, ja sećam, imam svirku i stiže mi poruka. Bio sam nekim drugim bolog uvoda, dođe ono meni i kaže, onda sam isto našao poruke, kad mi je rekao, fazon, evo, ljubavi, šta radiš tamo, na tu foru nešto, ja sad, evo, došao doma da odmorim, gledam TV pa idem na trening. Kaže Ša da bi Miona pored tebe bila čistačica za malo para. To on misli, pa kako pričaš pre meni. Što hoćeš? Da se usvjerim sa dugačem? Ne, nego... Ja ti lijepo kažem, znači šta, da paziš kako hoćeš lijepo pričati. Neću da pazim uopšte kako pričam. Dobro, okej, okay, budemo vidjeli. Budemo vidjeli, šta ti pretiš meni? Budemo vidjeli. Šta? Bude te bolio. Pa boli me. Ajde da razgovaraš. Ajde da razgovaraš sa mnom. Sad neću da razgovaraš. I ti šta, smiri se. Ne, neću da se smiri. Samo da čujemo. Da, uzavrli su strasti, normalno. Kad kaže čistačica, ono misli verovatno da si ti njoj određivao život. A to je njegovo mišljenje. A ona kaže da imala svu uslugu. A imala sve, nije ništa. Ja sam još pital, treba da uzmem čistačicu da čisti kuću i to sve. Ona je rekla da ne plaća, da će ona čistiti. Evo pitajte. Miona? Što se tiče toga, Nenad je rekao... Nikad mi preti što ću još govoriti. Dobro, okej. Samo razgovarajte normalno. Ja sam ti rekao, možemo normalno, a možemo da pođeš. To je Nenad rekao u slučaju kad bih dobila dete, da bih ostala, da bih sedela u kući i da bi mi dao pare, ali ne da bih čistila, nego da bi mi dao pare na taj način da mi kao zapuši usta, evo pare tu, a ti si kod kuće čuvaš dete, a ne da mi je plati da čistim. Možda nije skapirao lepo što je Nenad tu rekao. U tom slučaju, ne da mi je davo pare dok smo bili u vezi da bih čistila ili i da sam bila čistača. Nego u slučaju kad bih dobila dete, bi se on previše opustio i da bi me tako smatrao, eto tu sam u kući, čuvam dete. Da bi ono bilo u kući vezana za kuću. A ne da me plaća da čistim. Da. Apsolutno nije skapirao Stanislav, lepo ja jesam. Ja volim da mi prete do jaja. Slobodno. Ovde se razgovarajte, civilizovano, normalno. Ne, ne, ne. Kako su sve ovde čuli? Ivana, izvini, za ovako ponašanje ja ne ćutim. Ne, nego je on čuo. Iako on misli kurčenje, može li nekom drugom? Ne, ne, on je čuo ono kad si ti rekao da ćeš ti njega da. Naravno da hoću, bude li joj se obratio još jednom na način na koji ne treba da joj se obraća. Ima da je poštoje, to je moja devojka, nije njegova. I njoj neće da se obraća na taj način. Ivana, upravo dolazi. Neće, on se njoj redko kada i tako obratio jednom ono kad je bio. I to kurčanje može, ali ne ovde. Znaš, ovo je moj teren. I kada hoću? Dobrodošao. Dobrodošao. Ok, evo, stigao sam. Dobrodošao. Ovo je teren veliko šefa gde se verbalno nadmećete i psihološka igra. Ako uđeš u tu igru, nećeš izdržati tri dana. Vidjet ćeš. Pa vidi tri dana. Tri dana. Nego sam dobar i popustljiv. Rekao sam, pusti ga, nek radi on njegov. Ali kad se mešaš u moju teritoriju, tu ne puštam buraz. Dobro, dobro. To kurčanje ne prolazi. Vidjet ćemo. Usro sam se živ, evo majke. Razgovarajte, normalno, recite. Malo pa tu kuć, tu četiri, ta tu četvorca stoji. Budemo videli kad idađe van. Ne, stani se ove. Evo neka odu, evo neka odu. Ne, misli ti ovdje za klike. Sad zbog gluposti, on je skapirao vaču. Ti ne rekao drugo. Ne, ne, ne. Tebi je pitao da ti imaš nju. Ne može, ne može. Ne može, nije skapirao šta si rekao i zato je tako postupio. Da, on ne treba tako da postupe jer nije, ne znam gde. Ne, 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 pa ne, pa ja samo rekao da ne možeš tako pražiti. Moj teren! Moj teren! Voli me Voli me Ja sam se izvinio za svoje, za ovo kučenje. Za ovo Neće da priča niko sa mnom. Da, kažem, jeste ružno bilo. Ona je sama ovo sebi dozvolila. Od kada ti se ne sviđam? Ja sam joj govorio. Od kada ti se ne sviđam? Pričajte vas dvoje. Od kada ti se ne sviđam? Kad sam ti rekao da mi se emocije gasi. A što si plako pre 7 dana? Kad sam plako?
Jesi plako ja, brate, imam osjećaj prema tebi. Jesi plako na žurci navika pre 7 ovde, dana? Navika si mi postala. Meni je žao da te vidim ovako se razlačiš, to ne jedeš. Ja sam ti rekao, jedi. Ja neću tebe ništa da uzmem. Ne moraš što... ništa da uzmeš, hvala Bogu, i ne trebaš ništa. Ti lažeš sebe, to je poenta ja svega laž... i pereš sebe. Ja ne da. Pereš. Ok, ti možda se perem od tebe, samo da kažem, da kažem. Samo da kažem, Terza je rekao... Šta ti radiš ovdje? Terza je meni rekao, znači, pre mjesec dana da se hladi. Ja njega kad, ono, u svakoj svađi kad se mi pođemo, meni uvek kaže da se hladi od mene. Onda je došao, poljubio se sa mnom, kaže sve isto kao prvog dana. Svaki naš seks hoće mi pravi dete, ja kažem da neću da radiš te može stvari. Može u realiti da se pravi. Laže, bre, pusti me dobro. Kunem ti se, Ivana, evo, neću se kunem, znači, se, ja zna, kako kažem, on je svaki put hteo završnica da bude u mojoj materici, eto, ako hoće tako da se izrazim. Prvi put sam srećan kad sam raskinuo. Znači, ja se toliko osjećam vidi slobodno. Vidi se po tebi, baš. Uživam! Ti si pokvarena. I tebi to. Je Đedović to najbolje rekao. I to. Ti si odlična za neki posao, razumeš, za te mutljavine da radiš. Ti si namazana, prefrigana. A Tamara ti se ne sviđa, znači? Ma kako, meni se u ponedeljak si lagao. Nijedna mi se devojka ne sviđa ovdje, neću biti s jednom devojkom. Ivana, samo da kažem. Napolju imam ja svoje planove. Svoje život, šta ću da radim posle. Znači, Tamaru si malo iskoristio. Ne malo, iskoristio. Ne, nije o mene iskoristio. I vratili smo se nazad, poštovani gledaoci. Mnogo je tema, malo je vremena još ostalo, ali hajde onako da prokomentarišemo Uroša Rajačića i Jovanu Cvijanović i negde njene situacije od spolja. Sad se malo ukočila sa tim ljubavnim aferama koje je negde obelodanila sa čitavom nacijom. To je devojka nacijom. Koja je utvrdila da je bila sa nekim tako pevačima. Je, tako aha, je. Dobro. Kako ti deluje ta priča? Pa mislim, klasično, ono, klasična želja za pažnjom, želja za kadrom, želja za tim da bude poznata. Mislim da je to uradila na jedan jako, jako jeftin i podmukao način. To je jedino što znam o njoj, što sam videla, prosto nisam mogla da verujem da je neko to sebi dozvolio. Do sad su svašta ljudi radili da bi bili poznati i da bi prolazili tu reality. Ali ovo mi je bilo stvarno onako da sam rekla dobro dokle. Stvarno dokle će neko da ide, jer... Mislim, potencijalno je ugrozila brakove i porodice. A znaš kako ona kaže? Kad su ih varali svoje žene sa mnom, nisu razmišljali o tome da će da ugroze brakove. Da li je istina da se varali ili je to prosto njena izmišljotina? Ne bih nikako uzimala to kao sa sigurnošću. Ali biće interesantno kad ona izađe iz realitija da vidimo šta će se tu dešavati, da li će želeti da demantuje nešto ili da dokaže nešto. Zaista je dala dosta materijala. Pa dala je dosta materijala žutoj štampi. Meni kao psihologu nije dala uopšte materijala, osim da je sažaljevam i da kažem da je potrebna pomoć, jer mislim to stvarno ne radi neko ko ima iole samopouzdanja. Jer ona smatra, znači ona time pokazuje da ona misli da to je njen jedini kvalitet, što je neko imao seksualne afere koje je oženjen sa njom. Mislim, ako ti smatraš da je to tvoj kvalitet, ti onda definitivno moraš da poradiš na svom samopouzdanju. Vidim ja da će biti red kod tebe za seanse, pa već je, Sofija. Kako si sve prokomentarisala naopako. Idemo mi odmah na idući pregled nedelje, pa se vraćamo u studio. Ne mogu ovo da držim, meni nije dobro, ne mogu ni Milicu da gledam ovako, ja imam grižu savest. Kaže, ja ne mogu, neću da, kao, rekla mi, hoću da se sklonim. Nemoj, molite, trebala je grižu savesti, nima prema što to uradila. Ja sam rekao, i ja isto, neću ja da je gledam ovako, nećemo više. Ona kaže, više nećemo ni pričati, ni komunicirati. Pa znači, sviđate se jedno drugom, ali nećete... Ne, ne. Nema onda, ako postojevaće, to nećemo će sakriti. E, ali vidiš da kako ovo debilo, oni su se kao... Za vas, ona sprečala. Oni su se kao dogovorili da mene ne gledaju loše. Znaš, kao, što je Marko rekao, udari me lopatom, pa dođi, pomazi me. Iskreno, Ivana, ja ne bih se... Komunicirajte, ako se hoćete... E, a Ivana... Ova se plaši da je na osude, bre, kao, žao mi Milice. Nemoj niko da me žali, bre, da mi ili, bre, jedu. Koliko puta si rekao? Pa nemojte me... Nemojte me... Ova mi stavlja se plaši na Terzu i to je to. Liki, htio da ti... Bole ga... Slađu i snežno su tele, bre. Nebitno si ti kao faktor, brate. On je to uradio i to je meni kraj. Nemaš ponašanje, nemaš ponašanje. Ja tebe ne volim, budaletino jedna. Dobro, ti vređaš. Čini mi se s*****,
Dobro, okej. Okay. Beži bre budalo, ti si meni napravio. Ne, nego da šta je njemu? Što plačeš? Čekajte, tebi se sve vreme tresu usta. Zato što me povredio kao čoveka, nije mi dobro, nisam spavala dva mene... dana. Dan 211. Prekinju na prinoš sa mnom tako, ja ti kažem! Prekinju na prinoš tako sa mnom onda, ti jasno? Onda ga mi ne znam. Ja ti kažem, prekinju da pričaš sa mnom tako onda! U redu je centru pažnje, si kontaš da... Ja ti kažem da prekinješ da pričaš sa mnom onda tako! Ja te prolim svakve čenje što... Hoćeš da prekinješ da pričaš sa mnom tako onda! Što se drža, ti si sad čujem? Volim da k***** Ti nisi normalan. Ja ti kažem sad lepo! Ne puši cigare, smiriš... Ma ne to puši ti bre! Što mi ti kao što ću ja da radim bre, idiote jedan malumni! Ti nisi normalan, majke. Šta je problem? To za majmune. Sad će Bojana kaže, evo majmune banane. Moram na očare da uzmem neke. Ja bih pre Nenada podigao. Ajde još malo. Možete vi to bolje jače. Niste rekli... Dobar dan, Jona. Dobar dan. Ne možeš da ostaneš imuna kad on povrsi. Ovako, da bude jasno svima. Ja sam sedela okrenuta ka kući. On je dolazio s donje strane. Stvarno nisam znala ko ne ilazi. Ja se okrenula, mahinula. Kogod je prošao. Tako da apsolutno nisam videla ko mi ide iza leđa. I zato se smela. Ja sam sve vreme tu smela. Sve Daj, vreme dok sam... Daj, Mijana, molim. Jesi sigurno... sad smela sve vreme, naravno. Ne, sigurno sam se smela jer sam videla njega kako nosi tortu, pa mi je osmeh ozario lice jer sam njega videla, obasjalo me sunce. Milane, iskreno... Kako tebi izgleda, ali budi iskreno. Jeste se nasmela njemu, jeste. Jeste, bora skinem, jeste. Jeste prošao, ne znam zašto se nasmela. Pa ja ću pređem na ovaj negde tu, pa ću onda kad bude. Da ubude. Češ da se vratiš ti u tvoj krevet sto puta? Ne, jeste normalno. Ti normalno? Ne bi se vratila u životu. Realno. Ne, ne. E, evo, čuli ste. Čuli ste klip. Ima tu još razni dešavanje između Uroša i Milice već danima. I pre raskida. Milica menja krevet, hoće da pređe. Pa to sam ja znam, kurvinska posla. Zna se zašto je ona. Ja to znam već, već par, ajde... Znam skoro već 20 dana šta se tu dešava, da sedi pored njega stalno, vidim da munđavaju se, gledaju se. Uroš ide redom. Ma i treba kad je kurvica, razumeš, šta tu. Treba karati to, posle aftere ćemo zovemo zajedno da je opalimo i tako. Terza, ti si se... Ti si ološ najveći na svetu. Ti si se muo s majom dok si bio sam. Ma ti si govno. E si se muo s majom dok si bio sam. Što si presla? Ko je rekao da sam se muvao? Zato što si mi ti rekao i kleo si mi se da to nije tako. A nije tako, ja kažem da nije, ja i dalje stojim da nije da to. Ja sam tebi kao zaljubljena u tebe poverovala da to nije tako. Što si mi presla? Zato što sam te volela. Ma jesi, mame, ti tvoje, baš si me volao. Šti retardiran? Rekao sam ti, druže, završila si, vidi da te ne vidim. Ali ti meni... A bolje da te ne vidim napolje. To si ti, brate, folinant, najveći lažov na svetu, koji se kune u malo djeti i laže da me voli. I plače. Razumeš? A šta sam ti ja uradila, brate? Šta sam ja tebi uradila loče, bre? Najbolja sam bila prema tebi. Ja si vidim, ja si ponižavala si me ovdje svaki dan. Sa kim? Samo si me ponižavala. Samo sam tebe gledala majmune prema bolesti, bre. Ti si mene ponižavala. Ti si mene ponižavala. Sam ja pušao č***a? I sam pušao č***a? Ne. Nisam, a? Ne. Što si to govorila? Zato što si me povređivao. Ja tebe povređivao. Zato što si branio, ja tebe branio. Već si bre budalo jedna. Svi su ti drugi preči, reality ti je preči nije od mene. Nije tebi molio preči, sam te kao Boga. Kunem ti kao se nije, Boga brate. Sam te molio, ne laži, priznaj ne laži. Šta da priznam? Ne laži, jesam te molio ko Boga, nemoj da vređaš ljude. Jesi! Nemoj da dobacuješ. A dobro, ja sam se smirila bila, brate. Nisi! Ja sam bila loša sa nikom tebi. Nisi, ti si zlo. Ti si zlo jedno. E, sam bila loša prema tebi. Ma jesi, brate. Po čemu? Pa po tome si loša bila. A ti mene Ustani nisi vređio. Ustani ti si pušač. A ti ja mene prvi nisi nikad vređio. Nisam uređio. Nemoj da lažeš. Nikad, nikad. I gurac ima i sve si mi radio, Tako, bre. Jesam, jesam. Porodice si mi cijelu kompletno vređio dosta. I ti moju isto. Volila sam te kad tu uradim da mi ne vređaš porodicu. Isto si mi vređala, isto. Ne možeš da mi kažeš da sam ja tebi, ti si meni. Stanislave, mislim da smo došli do odgovora na tvoje pitanje. Da li Ša utiče na Mionu da negde i želi i nagovara da ona o tebi priča loše? Pa to je jasno, da.
da u biti ne govara. Možda on joj ne govori neke stvari da on govori, nego ona govori u dozi u kojem ona smatra da smije govoriti i smije pričati. To je moje mišljenje. A da li si onda s tim u vezi negde ponosa na nju što ona u potpunosti nije potpala pod njegov uticaj i nije išla do te mere da ti odbrusi da bude gruba ili da šta već? Pa ne može biti gruba, nema razloga da bude gruba. Ona je u priča što on želi čuti i neke stvari ne prelazi neke te crte. A sad šta, nema ona loše ništa reći proti mene. I šta on, šta on želi čuti. I vratili smo se nazad, poštovani gledaoci. Još malo je vremena ostalo. Koliko ćemo se mi družiti ovde svi zajedno. Znam što se tiče tebe da pripremaš novi projekat. Zapravo da je to već u nekoj fazi, malo te ne završnoj. To je počelo. Tako da iskoristila bih ovu priliku da se zahvalim ovom timu koji je sa mnom radio skoro 2 godine na ovom projektu. Ja sam zaista uložila svo svoje znanje, ljubav i trud. I svu ljubav prema ovoj profesiji, ovoj nauci sam uložila u projekat koji se zove Sofia Academy. Na mom Instagramu ćete dobiti upute kako možete da se prijavite. I kako ti ide Instagram da znaju gledalci? Sofia Gačić. Dobro. Da, tu ćete dobiti sve upute kako možete da se prijavite. I generalno ovih dana će biti sve i na mom Instagram profilu dosta onako objavljivano, pa će moći ljudi direktno da uđu na link. Već je link i postavljen na mom profilu, tako da... Eto, ono što sam najavila još prošle godine, sada je konačno realizovano. To je jako praktično. Online seanse i vrlo pomaže, recimo, kada neko iznena da doživi neku situaciju, da može da okrene i putem Viber kola ima seansu sa svojim psihologom. Tako je, tako je. I ovde nisu samo u pitanju seanse. Ovde su u pitanju i lekcije koje, dakle, mogu da pomognu kako bih ljudi stekli određena, da kažem, osnovna psihološka znanja koja su primenjiva na svakodnevni život. Daješ mi ideju da dođem i da izučim neke stvari onda naopako. Onda naopako. Idemo mi, dragi gledalci, na poslednji pregled nedelja za večeras, pa se vraćamo u studio. Postoje li još neke slobode koje je on uskratio? Pa ja mislim da sve. Meni je normalno da ona ne može prošetati sa prijateljicama, da te neke stvari, da se ne odvoji od njega dnevno 2 sata, ali tako, te stvari mi nisu jasne. Mislim, to je moje mišljenje, to je moj stav, kako ja ponašam, kako ja živim vani i kako živim ovdje. I naprijed sad da imam ovdje djevojku, pošto ja hoću da odradim trening, hoću da imam svoje vrijeme, neću biti cijelo vrijeme s njome, to meni nije normalno da ja budem cijelo vrijeme sa nekom osobom ovdje. Šta ti kažeš na to što Ša kaže da je on zapravo za tebe jedan veliki gospodin? Ne znam po čemu ne kaže, po čemu. Po čemu je on gospodin, da ja nisam. Po tome što vrijeđa svoju bivšu ženu u takve neke stvari, znaš, to gospodina ne rade. Zato što je ta bivša vrijeđala sadašnju devojku, na primjer. Njihovo mišljenje, ja znam šta sam ja i ko sam ja. To nije njihovo mišljenje, to je činjenica. I to je to. Zbog čega si gospodin u odnosu na Stanislava? Pa zato što ja moju devojku kad poljubim devojku... Kad ti dozvoli? Kad se viđam sa... Može da dozvoli ili ne. Kad poljubim moju devojku, kad uđem u vezu, ja je priznam za devojku. Nemam 5 sa strane devojaka, ne kačem Rolex na story. Koji se Rolex kačeš? Šta pričaš? Kažem, ne kačem figurativno. Pa kačio si onaj što si prodavao. Pričaš ti, nemoj pričati o neke figurativne stvari. Ja ne znam, tako je nama došlo da kačiš Rolex na story. Pa ja kad imam neke stvari, kad prodajem, ja prodajem, stavim na story da prodajem neke stvari. I to se često prodaje, i auti, i satovi, i zlato, i takve stvari. To mi ona zna. Ok, nisam ti kako reći, ako možeš da bude, ako ne, pričaj slobodno. Samo da kažem zbog čega. Priznam odmah devojku, ne smatram devojku kombinacijom. Ne isprobavam devojku, nisam ja... Žika i Žikini dinastije, da kažem, prijatelju, pa ja dugo probam, ono 2 godine. To mi je jasno kad se ženi nakon mjesec dana, to mi je sasvim jasno. Tako da... Tako da, slažem se s tim. Pa ti si sa tom istom ženom u kombinaciji, vrate, odmah, tako da... To ti misliš? Pa to je moje mišljenje, to je činjenica, koliko ja znam, plavi medvediću. Šta sam još teo da kažem, po čemu sam gospodin, po tome
Kažem ti što priznam, što ne varam, što nemam 10 žena sa strane, ne isprobavam ih sve, ne uslovljavam ili, ili, doći ćeš ovamo ili nema ništa. Kad mi kaže devojka, kad je sama negdje usamljena ujutru, ne gasim telefon ili se ne javljam na isti, nego se javim u svakom trenutku, posvećen sam maksimalno, posvećen puno pažnju i stavljam moju devojku na prvo mesto, a mislim da i moji rezultati tokom celog perioda, da kažem, mog života, počeoši od 17. do 43. evo 44. godine, govore o meni ko sam, šta sam i kakav sam, i nemam volju da se dokazujem i nemam volju da budem poznat i da sam bitan, i moju devojku ne predstavljam kao Mionu iz zadruge, nego kao Mionu moju devojku. To što ti Miona rekla da dakle stari... Mislim, mogu još, hoćeš Dara još? Samo daj. Nisu mi bitni storije, da kačem storije, da mi moja devojka snima, da photoshopiram slike, ne kupujem pratioce. Ja photoshopiram slike. Joj, ne kupujem pratioce, ne imam sam. Ne pravim svoju fan grupu. Dobro, šali, ti si kačio sa svojom prethodnom. Proveri, to sve laži što ovaj priča tu. I opet me zaziva i... Kaže ovaj. Pa ovaj, pa ti si ovaj, ti si debil, bok. Ti si ovaj. Kaže debil. Kaže debil, sad se i ljuti. Nemoj da se ljutiš. Budi parlamentar. To što ja kažem, po čemu si gospodin. Kad istinu pričate, pričate istinu. A dokle meni laži, neće pričati. Meni je pričao, da li sam gospodin. Nemoj da prilaziš. Samo nemoj da prilaziš. Znači, istinu ćeš pričati. Laži mi, nećeš pričati. Prvo, nemoj mi mlataraš. Ja ću mlataraš, ti ja hoću mlataraš. A nećeš, ti ćeš mlataraš. Stani svoje pomeri, si ti stani. Može s njim šta god hoćeš. Meni mlatara ti nećeš. Joj da si vani, joj da si vani. Evo ja da ustanem, pošto gospodin stoji ovdje. Verbalno slab. Verbalno sam jači, ne ume da se nosi. Darko, ovako, znači, ja nisam verbalno, nego ja pričam istinu. I ako oni pričaju istinu, ja ću tu biti za istinu. Ali kad bude pričao laži koja nema veze s vezom, koju vi možete provjeriti, onda možeš pričati. Mene je Darko pitao po čemu sam ja gospodin, ti kažeš da sam debil i da nisam kretenčin. Hvala puno, hvala puno. Evo vidiš, Dare, zbog čega sam gospodin. Pravo lice ćete tek vidjeti. Ja sam veliki gospodin. Da, vidit ćemo. Veliki gospodin. Samo ću reći kada ste pomenuli... Sve što ume. Gle, pretnje prstom, ja sam rekao, neće on izdržati ovdje. Ja ću izdržati, ja imam volju da izdržim. Ja ću tek izdržati ovdje. Tako da sa mnom ne može. Ono što izdržava kada već 20 puta pokušao pobjeći tu i lupaš na vrata. Da ste joj pobjeći, već pobjegao 20 puta. Nisam sigurno zbog tebe. Zbog tebe ću ovdje. Pa da, ajde, pa da pričaš budalu, vas te majmora peš na sebe. Pa da ovdje ćeš pobjeći, pobjegao bi, šta tu... Koliko vidim, on se nervira, ja se ne nerviram kad pričam. Ja pričam svoje. On tu ide van i sad on izađe van i samo da dobije reakciju da mi ona izađe zadnji da ga vraća nazad. Ona ne ide On neka nastavlja, ja ću biti gospodin. I tu trči ko pas, lijevo, desno, lijevo, desno, lijevo, desno. I onda ona ide za njim, ajde dođi, dođi, Žaki, dođi, dođi, vrati se. Ne može da kako pobjegao sanjeni ovi, nemoj pričat, ajde. Pogledaj, Dare. Da, njega nervira što sam ja s njom, što on nije. A zbog čega? Mene nje, veš, žao. Izabrala boljeg. Da, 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 top, top. Ti si top. Pa da nije, ne bi bila samo... Pa to ti samo misliš, pa 90% kuće misli da si kretao. Što se ljutiš, brate? 90% kuće misli da si kretao, sad neće reći. Podnesi, brate, podnesi. Verbalno pričamo. Nije ovo ring, ja sam rekao, ovo je... Kaki ring? Kako kažu, veliki šef, ovo je od velikog šefa. Ali ja igram na ovom terenu. Ja sam ti kao, recimo, ovde, sad ću da ti uporedim tebe i mene. Ja sam ovde Ronaldo. Pa ti si k***. Ja sam ovde Ronaldo. Ti si debil koji se smije, cijeli narod se smije. Čekaj, s kim da poredim? Cijeli narod se smije, kretenu. Daj, s kim da te uporedim? Ne, ne mogu ni da te uporedim. Ti si na klupi. Ti si na klupi, ja sam u prvom timu. Ja sam u prvom timu. I gledaj, Dare, samo da pitam nešto. Jesam ja ovdje zbog njega ili on zbog mene? Desilo se to da sam ja u više navrata, cijelu priču zna jedna osoba za to. Prvi put sam bila ponižena od njih kad je bila klip sa Bojanom, kad su me iznapušavali jer nisam obranila njihovu mezu jer sam šutila. Znači, kad je neko njih ogovarao, ja sam šutila. Nisam pljuvala, nisam ni u tom trenutku ni branila. Druga situacija je bila kada sam ja stvarno njima bila iskren prijatelj. Ja Terzu nikada nisam gledala drugim očima. Drugačije, gdje je bilo problem za prodavnicu. Ono što kažu ovdje, prodavnica je najbanalnija stvar. Meni prodavnica itekako znači ko mene koliko poštuje. Jer znamo da ako ne odeš, a ne stigneš u prodavnicu, ti moraš ići po kući i štekariti za hranu. Treća situacija je bila kad je bilo sa Kačavendom.
kada su oni meni, svašta su mi rekli, napušavali me da sam lažov, da sam mentolka, da sam ovakva i onakva. Dobro. Nakon toga dobivam informaciju od njima bliskih ljudi, ja neću sada da napravim problem, ako hoće neka ustane, da su rekli oni slobodno, rekli, rekli su za mene, dalje Terza rekao, to je on negirao, da su pričali da se oni druže sa mnom iskoristi, da sam namagarčena, da sam glupača, da samo pletem kikice i tako dalje i tako dalje. Kad je to meni ta jedna osoba rekla, ja sam rekla u redu, doći će im to glave. U trenutku kada je se desila situacija flert sa Terzom, da, meni je to itekako prijao. Meni je prijao flert sa Terzom u tom trenutku. Kad je on poljubio me, itekako mi je prijalo. Završili smo u krevetu, on je spavao. Znam da ima cijeli snimak 100% tog razgovora. Šta je bilo, kako sam ja bila obučena i gdje su cijelo vrijeme bile ruke. Tako da, da je meni neko nešto radio, apsolutno nije. I Milice... Ti izosete, šta? To je istina. Dajte, pa vi ste ovdje bolesnici, onda... To je živa istina, ako hoće... Istina. Ja sam vam rekla, nemojte me podcjenjivati i mene, ja sam dobra. Dajte seri, nego ja mene sebi kako to spomirio, ja sam da se trese. Meni je lakše da vam kažem da mi se svidio pa bi se oprala. Pa ne možeš, zato što ti se pravila fina 6 mjeseci i ušla je htjela da se izjela. Ti si iz osvete nama, samo se smuvala. Da, to ću da kažem. Depresiju. Zašto je govorila da će da me čeka napolju? Zašto je rekla da će me vodi u pulu? I vratili smo se nazad. Kao što sam malo pre rekla, došli smo do samog kraja ovog našeg divnog druženja. Sofija, hvala ti puno što si došla, što si bila moja gošća i što si onako zaista sve prokomentarisala fino. Hvala i tebi, Anastasija, na pozivu. Bilo mi je lepo, kao i uvek, da se družim sa tobom i sa ekipom Red televizije i nadam se da ćemo se uskoro ponovo družiti. To ti je završeno. To znam. To znamo. Sasvim sigurno. Dragi gledalci, vi već sve znate. Ljubim vas i volim. I naravno, još jedan put svima vama koji upravo danas večera slavite Uskrs. Želim vam još jedan put srećan Uskrs i uživajte sa svojim porodicama. Ostanite uz Red.